Dobar dan, gledate emisiju Posluručka na jednu prevaziđenu formu, na jednom prevaziđenom mediju, tačnije na televiziji. Srbija dosta zaostaje, kod nas još uvijek postoje i novine i kupuju se ona papirna, standardna izdanja, ali sve se brže dešava i idemo ka tome da više nećete gledati posebno ne koncept ovakvih televizija gde na jednom kanalu imate informativni, zabavni, bilo kakav drugi program. I mislit ćete u budućnosti da sami pravite izbor šta gledate, a u stvari postojaće ponuda koja se sama vama non stop nudi i kuda to vodi, kako će izgledati životi već naše dece, da ne kažem unučića. To negde možete da naslutite po tome kada odete u banku i oni vam kažu, pa znate gospođo, mi bi vam rado pomogli, ali niste u sistemu, sistem ne da i tako da, pa onda vi objašnjavate, ali bila sam u bolnici, nisam mogla da uplatim, oni kažu, da, ali takav je program, vi ste već obrisani. Dakle, veštačka inteligencija je tema današnje emisije i koliko precizno ona računa i koliko surovo odlučuje o svima nama. Počnimo i od toga da se sada već na prvi dug od 100, 200, 1000 ili 2000 dinara neko daljinski po sistemu gasi struju. Dok su to radili ljudi, pa on dođe kod vas da mi seče onaj kabel, pa vidi da u kući ima male dece, pa jedno dete ima temperaturu, pa vi sa njim pričate, pa on kaže doći će sledeće nedelje. Ta vremena su debelo prošla. Budućnost je u sistemu i u podacima koji će odlučivati o svakom našem koraku i o svakom segmentu. Suština je ne samo ko je napravio tu inteligenciju, već u čijim je rukama i meni je zaista danas čast i mnogo mi je drago da je danas sa nama Vladimir Đukanović. Ja vas moram da predstavim kao ekonomista i filozof, jer tako vas potpisuju uglavnom, a vi mi recite dalje od toga da li negde griješim, pošto ste vi napisali jednu od knjiga koja se upravo bavi ovim što sam ja probala da objasnim u najavi. Pa, mislim, sa filozofske strane se bavim veštačkom inteligencijom. Znači, ne sa one tehničke strane, tim se bavim već skoro, verovali ili ne, 20 godina. To onako našoj publici zvuči čudno, ali veštačka inteligencija je sa nama od 1956. godine. A mi živimo život sa veštačkom inteligencijom već više od 10 godina. Znači, svaki put kad upalite telefon, kad uđete na te društvene mreže i druge medije, vas menadžuje veštačka inteligencija. Znači, nema ljudi u Facebooku, nema ljudi iza Instagrama koji tamo nešto rade, nego apsolutno čitava komunikacija sa tim firmama je sa kompjuterima koji su jednostavno self-learning machines. Tako da, ono što se promenilo radikalno u poslednjih 6 meseci, pojavio se ChatGPT. A to je, da kažem, prva aplikacija koja je ušla u široke narodne mase. Tako da i moja majka koja ima 70 i nešto godina i ona je probala ChatGPT, kao svi ovde u studiju, kao većina gledalaca. Tako sa te strane se promenilo. U suštini ništa se radikalno u industriji veštačke inteligencije nije promenilo, sem što se ne čak brzina razvoja tehnologije, već ubrzanje, to je velika razlika brzina ubrzanje, povećava iz dana u dan. Sa nama je danas i Pera Vasić koji je maestro ove priče i koji je, ne treba se opirati, treba se prilagođavati. Dobar dan i dobrodošao. Treba se prilagođavati, ali kada je nekom je zadatak i posao da manipuliše, manipuliše više nije ružna reč. Mi smo, jeste. Kao što je nekad propaganda bila najstrašnija reč, danas je propaganda nešto što se uči, veština koja se usavršava i tako dalje. Na jednom od tvojih klipova je jedna rečenica me strašno iznervirala. U jednom momentu si postavio pitanje onako u nekoj brzini, pa ako vama kaže da vaš televizor vas ne špionira? Je li moguće sakriti se od špionaže danas? Pa ja mislim da skoro više nije moguće, stvarno, jer mi sejemo podatke svuda, okolno. Ali samo da se nadovežem na gospodinovu priču. Znači, mi smo do sada imali, da kažemo, specifične stvari koje veštačka inteligencija radila. Recimo, algoritam na Instagramu ili Tesla što ima self-driving car, pa on navigira auto da mi ne moramo da vozimo. ChatGPT u stvari je nekako generalna veštačka inteligencija. Je inteligencija blizu naše inteligencije. Tako da to je malo zaprepašćujuće. E sad, kako uopšte da kažemo da razumemo to? Mi smo u stvari na pragu neke nove, ja mislim, novog bića. Ja mislim da je to najbliže vanzemaljcima, to što mi trenutno vidimo. Se raduješ tome? Pa ne znam da li se raduješ, ne raduješ se, to je kao nova inovacija, kao tu je sada i sada gledamo, ok, šta će da bude s ovim. Znaš, da li da se raduješ, znaš kao, da li smo se radovali kad smo smislili motor sa unutrašnjim sagorevanjem?
Da, da i ne, kao mogli smo brzo da odemo, ali sad ćemo da ginemo u automobilima, mislim, znaš. Ovaj, tako da, to je ono gde smo sada. Ovo može da nas odvede u pakao, a može stvarno da možemo da procvetamo sa ovom tehnologijom. Ona je, kao što je gospodin rekao, otprilike već svuda integrisana. Sad samo je pitanje ko je kako iskorišćava i na koji način. Ali definitivno, ja mislim da će na početku vrlo, mislim, pomoći će nam neverovatno, rešit će možda mnoge naše probleme, mnoge naše bolesti, svašta nešto će sada da se promeni, ali sa druge strane nam preti bukvalno istrebljenju, jer može da se desi ovaj, katastrofalni scenarij. Ono što je trenutno možda i najviše boli, najviše se priča je što objedinjavanjem tih podataka koje ostavljate, ali onog momenta kad uđete u ordinaciju, u dom zdravlja, ostavili ste sve podatke o sebi i sada kreditni biro i pojedine banke to koriste. Tačnije, sa određenim dijagnozama nećete dobiti kredit. Do sada nije postojalo ni pitanje u banci da li ste šećeraš, da li imate problem sa štitnom žlezdom, u kojem ste fazi osteoporoze. Međutim, objedinjavanjem tih podataka određeni algoritmi će odlučiti o tome i izračunati da li jeste ili niste više podobni i za kredit. I Dragan Vujičić je danas sa nama. Dobar dan i dobrodošao. Treba da se plašimo i pokušavamo da pobegnemo. I ja ću ovako iz ugla tebe i mene kao kolege i ljudi iz Beograda da kažem da je cela ova ekipa danas se vratila u Srbiji. Gospodin Vladimir je došao sa Wall Streeta, čovek je držao jednako uspešnu kompaniju u Nemačkoj. Imamo čoveka koji se vratio sa visoke pozicije iz Australije. Ja sam jedan voždovcu sad, znaš. O tome ti pričam. Dakle, a ljudi se vraćaju sa nekom idejom, sa nekom željom za onim šta je bilo. Sad me zanima, ako i kod nas će biti integrisano, da li se mi radujemo tome što zaostajemo i često razmišljamo da li neko u selu koji ima samo taj jedan telefon misli da je zaštićen ili kupovinom novog televizora, smart televizora, misli da je zaštićen. Ima li smisla bežati i štititi se od ovoga? Ma nismo mi, da, nismo mi, ne zaostajemo mi za sve to, mislim, u principu nema tu nikakvog na globalnom nivou zaostajanja i naravno se ne treba plašiti ničeg novog ni veštačke inteligencije. Mi moramo se plašimo ljudi, mi moramo se plašimo ove globalističke vlasti, ovog jednog procesa koji traje, ajde kažemo, 300 godina praktično u istom smeru ide. I mi sad, evo, ako se vratimo samo mjesec dana, dva unazad, imat ćete recimo samo Ujedinjenim nacijama, da ćete im, da je recimo donosi se nešto što se zove budućnost interneta, agenda budućnost interneta, gde se bezbednost na mreži, bezbednost interneta vezuje za vas, za vaš digitalni ID, za vašu zdravstvenu karticu, za taj vaš neki status. Zatim imate Svjetsku zdravstvenu organizaciju koja to isto radi sa ovom propalom, ne znam, COVID karticom, pa imate zdravstvenu organizaciju koja je promovisala inicijativu koja se zove zdravlje za sve. Znači, zdravlje za sve, koje opet integriše, ponovo integriše vaše personalne podatke, vaše sve moguće podatke, digitalne podatke koje imate, ali znači oni se brinu ne samo o našem zdravlju, nego i o prirodnoj sredini, nego i o zdravlju životinja i tako dalje i tako dalje. Tako da imate, kažem, ne treba se plašiti veštačke inteligencije, treba se plašiti ljudi, treba se plašiti krajnje namere kod ovih globalista. Dakle, ja ne govorim o globalistima od juče, o Švabu, to je jedan proces koji već ide nekih, kažem, 300 godina, možemo od prosvjetiteljstva da ga pratimo preko Britanskog poluostrva, preko Fabijanaca, čak preko informatike kao takve. Dakle, informatike koja je napravila ove sisteme i veštačkog učenja i tako dalje i tako dalje, na osnovu novih principa matematike koje je napisao Bertrand Russell, tako da je celu matematiku sve u logičke obrasce, dakle, isključujući ono što mi danas zovemo kvantnost, a to bi se moglo nazvati duhovno, znači imamo jednu vrstu kvantnosti računarske, koju su izmislili danski stručnjaci kvantnost kao takvi neke 60. godine, imamo jednu vrstu duhovnosti koja bi se mogla nazvati noosfera, dakle informacijni motač, to od Platona ide, ali i dan danas imate, naravno, na tome rade i Stanford, i RAND korporacije, i DARPA, i Artur Vejna u Rusiji, i tako dalje, i tako dalje. Znači imamo, kao što imate jednu fiziku, Teslinu fiziku etra, koja ne postoji, tako imate sada još jednu složeniju daleko kvantnost koja također ne postoji, ili imamo ovu mehaničku kvantnost veštačke inteligencije kakva je nama predstavljena. Ivan Miletić je danas sa nama, dobro dan i dobrodošli.
evo sad ću da vratim na to. Dakle, povratkom u Srbiju, da li se čezne za tim što je sad malo pre rekao Vuja, taj stari, možda i prevaziđen oblik duhovnosti, druženja, kontakta među ljudima, ili treba da budemo u toku? Evo, mi sada imamo čak i elektronske poljoprivredne agrarne sisteme i kažu ljudi da koji su sada bili u poplavi da je potpuno podeljeno drugačije šta se kome nudi. Da li je pumpa za vodu, da li on gaju lubenice pa im ne odgovara ovolika kiša ili je to, ne znam, suncogred pa će biti bolji prinos i da se svima nude različiti paketi. Nekome paketi bankarski za kredite, a nekome oprema za isušavanje kuća, zemlje i tako dalje. Je li to dobro, opasno, treba li ulaziti u to? Kako vi to ocenjujete? Ja imam jednu jedinstvenu ulogu, da kažem, u našem društvu. Ali molim vas, pre svega, kao čovek koji je radio u Australijskom ministarstvu odbrane. Ne samo i to, nego sam radio prvi deo života tamo u finansijskom sektoru i aplikaciji savremenih tehnoloških rešenja za finansijski sektor. Tako da totalno razumem i tu vrstu tematike i zašto se savremene softverske aplikacije donose i kako se one povezuju sa savremenim softverskim aplikacijama za osiguranje, gde ide ovo zdravstveno osiguranje, životno osiguranje, koje postavlja ta pitanja o tome od čega patite, čega bolujete i podaci koji dolaze od medicinskih institucija i slično i ta težnja i onda kupovina podataka od Meta, od svega toga što imam. Tako da imam, da kažem, razumevanje na obe strane, iza Ministarstva odbrane, gde veliki brat ima svoje drugačije potrebe u odnosu na finansijski sektor koji ima svoje potrebe. Problem su ljudi, ja bih se složio sa Vujom, i otišao bi u primjer aplikacije savremenih tehnoloških rešenja koje su nacisti primenili koristeći IBM kompjuterske rešenja 40. godina, koje su bila na onim punch karticama, koje se kaže, na kojima se vodio popis stanovništva pre Drugog svjetskog rata u evropskim zemljama. IBM je to prodao i zato su Nemci uspeli da budu tako efikasni, da tako brzo pokupe sve Jevreje, da znaju tačno adrese, jer je sve što je trebalo da urade da pritisnu u softverskoj aplikaciji da se izbace kartice ljudi koji su jevrejskog porekla, kompjuter bi im izbacio te kartice, oni bi samo podelili svojim onim tipovima koji su onda vozili kamione, pokupili ljude i zato su mogli da budu tako efikasni jer su koristili savremena softverska rešenja za ono vreme. Tako da savremena softverska rešenja su dobra, one mogu da nam skupe dobre podatke, one mogu da nam nađu dobra rešenja, možemo da se borimo lakše protiv kriminala i sve to dok mi to koristimo na jedan pozitivan način. Ali problem nastane kada ljudi želeći da ostvare ili svoju pohlepu za više kapitala, ili svoju pohlepu za realizacijom nekih ekstremnih političkih rešenja, počnu da koriste ta opšta dobra savremene tehnologije i onda se desi holokaust. To se tako desilo. Znači, ja nisam to znao, stalno pričao IBM i radio ovo i ono, dok se ja nisam zainteresovao radeći sa tim stručnjacima u Ministarstvu odbrane i onda je bilo ti ljudi koji vole istoriju i onda sam čuo tu priču kako su zloupotrebljeni podaci sa popisa stanovništva 40. godina koji su bili širom Evrope i za koje je IBM prodao ta tehnološka rešenja. Tako da tu moramo budemo obazrivi i uvek je pitanje kada pričamo... Šta znači da budemo obazrivi? Pa moramo da vodimo računa da ako stižu nove tehnološke rešenja, mi moramo da očekujemo od naših političara da već sada počne debata kako će to bude zakonski regulisano. Ne da čekamo, pazite, internet kada je došao, on je bio vrlo karakterističan, prvo vlasnik u Sjedinjene Američke Države, vlasnik interneta. Drugo, internet nije bio regulisan ni američkim zakonima, a kamoli u državama koje su koristile internet. I onda je dolazilo do raznih mahinacija, zloupotreba i nisu mogli da budu ni procesirani. 5G, veštačka inteligencija nije regulisana zakonski, apsolutno ništa, tek sledeće godine. Ako nešto nije zakonski, je. U sledeće godine imate, bit ćete na pravnim fakultetima Sjedinjenih Američkih Država prvi put predmet veštačka inteligencija. Da, ne. U Američkom kongresu i senatu, ja sam gledao, debata sada ide o opasnostima veštačke inteligencije. I šta kaže, šta navode kao najveće? Postoje vrlo, znači zloupotreba podataka je glavna koju mogu da koriste. A šta znači zloupotreba? Naši ljudi ne znaju to. Jednostavno, pazite, znači ako ja hoću da pravim abnormalan profit, ako ja imam, mogu da platim sve te serverske aplikacije, tehnološka rešenja, ja mogu da, što se kaže, uradim, kako se to zove, business intelligence, i da znam u gradu Sidneju, na primjer, mi smo to radili, radeći u finansijskoj korporaciji, mi smo znali u gradu Sidneju tačno koja populacija gde živi, kolika su im primanja,
kod kojih banaka imaju račune. To je bila jedna softverska aplikacija koja je vukla podatke od svih banaka. I onda sam tačno znao kojim ljudima mogu da prodajem koje kreditne kartice, kako da ih uvučem u dug, šta da radim i ostale Ljudi, stvari. I onda ja napravim pare, a ljudi nemaju pojma da ja to sve radim planski i kako smo mi to zvali na poslu u to vreme, mi smo zvali mi kreiramo životni ciklus svojih klijenata. Na tome mi kreiramo kada ćete da se ženite, venčavate, udajete, koliko ćete dece da imate, gde ćete kupujete kuću, auto i ostalo, a vi mislite da vi sve to radite. Ajmo ovako, ja sam sa Perom prvi put u životu imala poslovni razgovor kada sam pitala da li može da proda određen broj karata za određen sajam u određenom roku. I on se nasmejao meni u lice i kaže, hoćeš da ti kažem koliko ima asmatičara starijih od 40 godina u zgradi preko puta. Da. Pero, kako? Da, pa pazi, mislim, informacije su tamo. Samo je pitanje kako ćemo mi da dođemo do njih i da ih interpretiramo. Mislim, to je ovaj, objasni jednostavno... Objasni mi, odakle tebi, pritom je bio u pravu i sve što je rekao je bilo tako određeno, nisam se obradovala, prepala sam se... Odakle tebi informacije o broju asmatičara u... Pazi, ako ništa drugo, Facebook ih ima. Tada smo mi radili preko Facebooka i mi jednostavno smo mogli da indeksiramo sve ljude koji se zanimaju za određene stvari i da zaključimo da je to u korelaciji sa tim da oni imaju to i tu bolest. Ali, htio sam da se nadovežem na opasnost veštačke inteligencije. Ja kažem, to je možda, da kažemo, u kratkoročno opasnost. Ono što nas stvarno čeka je što može da bude vrlo, vrlo opasno je jedna, stvarno onako... da kažemo, malo demonska stvar koja je, ne znam, možda čak i neminovna da se desi. Ono što smo mi smislili, i ova veštačka inteligencija koja je generalna, to je prva inovacija koja može da donosi odluke. To moramo stvarno da razumemo koliko je to fundamentalno drugačije od bilo čega što smo do sada smislili kao civilizacija. Nešto može umjesto nas da donosi odluke. Znači, mi smo do sada bili na vrhu, kako se kaže, food chaina, ono, kao, znaš, kao, ja, lav jeste bio jači, mi smo bili pametniji. I do sada smo bili najpametniji. Sad je ovo pametnije od nas i počinje da donosi odluke umjesto nas. I vrlo brzo će očigledno da donosi sve odluke. Jer zašto bi ja mislio da sam u pravu ako mi on 100 puta dokaže da je mnogo bolji u svemu? I to je glavni problem. Kad se mi budemo oslonili na to, i počeli potpuno da mu veram. I on počeo da donosi odluke umjesto nas, to je otprilike kraj nas. Čekaj, da banalizujem. To je sistem po kom su u jednom delu Kanade ukucavali temperatura, visina, težina, godine i još nekih par segmenta laboratorijskih. Istog momenta izlazi koja je terapija, u kojoj meri, na koliko sati. I zašto mu ne bi verovala? To je isto kao što veruješ Google navigaciji i kaže skreni levo. Ti znaš da je pravo brže. On kaže, otkud znam, možda je neki radovi na putu, otkud znam. Bolje ja da skrenem levo. Tako da ti već bezuslovno si počela da veruješ algoritmima. Ovo je samo još usložno, nije, bit će sve luđe i luđe. I na kraju ćemo skroz da se prepustimo tome i na kraju će to da vlada. I kažem, ali on, pošto je mašina, on nije čovek. Mislim, mi pričamo da je on neko biće. To je najobičnija mašina kao dizalica. Ona je brutalna. I mi ako mu damo neki, da kažemo, zadatak da uradi, recimo kažemo, ok, mi hoćemo mir na svetu. I on će samo da zaključi, kako da dođem do mira na svetu? Ok, ajde da pobijem sve ljude, bit će onda mir na svetu. Nema ljudi, nema rata. Nema rata i to je to. Možda će da dođe, ja kažem, banalizujem, ali možda će da dođe do nekih suludih zaključaka i to će biti kraj naše civilizacije. Tu je glavni problem na dugi rok koji ja vidim. Mislim da idemo, mislim, možda razmišljam fatalistički, ali mislim da idemo jedno, ono, automobil, nemamo kočnicu i vidimo da je litica negde, ne znamo koliko je daleko, ali nemamo tačnu ideju kako mi možemo da zaustavimo ovo ludilo. Do tada ćemo verovatno da rešimo sve naše probleme. Neki pričaju da ćemo da povećamo dužinu života, da do 200 godina ćemo živjeti, možda nećemo morati nikada da umiremo, ko zna. Ali ovo je realan problem gde filozofi, kao gospodin pored mene, verovatno razmišljaju o tome i nemamo da ja, faktički ovaj rešenje, to se zove problem, da kažemo, usklađivanja sa AI-em. Kako ćemo mi stvarno da živimo sa njim, pošto je to jednostavno entitet za sebe. Meni je to i dalje nespojivo sa
sa Srbija i našim problemima. Naši problemi počinju od... Samo da ti kažem, da li smo u Srbiji, Americi ili bilo gde, sve dok ti imaš telefon i internet, mi smo tu. Mi smo zajedno na istom mrežu. Ali živimo i dalje po tom pitanju, ne znam, odlaska u prodavnicu, zašto je mleko uvozno, hoću li danas da uzmem jogurt ili ostalo od juče. Znaš kako, ima jedna rečenica, ovo je mnogo zanimljivo, kaže, budućnost je već stigla, samo nije ravnomerno raspoređena. Da. I to je to. Neko vidi ove stvari, neko, nažalost, je u svojoj, aha, hleb, mleko, dete, vrtić. Mislim, ali, znaš, kao tu smo gde smo, budućnost je već tu. Onda se postavlja pitanje, a ko je gazda, a ko je vlasnik? Kako je podeljeno to vlasništvo i da li treba da verujemo nekome? Mi smo tu se već podelili, pravili emisije odvojeno, što o Švabu, Ilonu, Masku. Mi smo njih već nekako obradili i u suštini nam se niko ne sviđa. Apsolutno niko od njih. Je li to onda znači da oni neće biti naši vlasnici i koja je šansa da se vlasništvo promeni kao prodaja Twittera? Ako dođe neko bolji, bit će plemenitiji cilj i namera. Pa to jeste veliko pitanje. Uvek je, u svakom društvu je znači, optimizacija resursa. Znači, kako podeliti resurse. Znači, imali smo razne modele tokom civilizacije od robovlasništva, do feudalizma, komunizma, kapitalizma. Ono što sam ja naučio u visokim finansijama, da smo mi i dalje, da je ta optimizacija katastrofalna i dalje. I dalje imamo 9% populacije na planeti koje žive u ekstremnom siromaštvu, apsolutno bez ikakve potrebe. Toliko je kapitala na svetu, toliko je resursa da jednostavno možemo odrešiti sve probleme, ali je problem optimizacija kako to uraditi. Znači veštačka inteligencija da nam podeli hranu, vodu... Veštačka inteligencija će to uraditi da daleko bolje. Zašto? Zato što ja sam se bavio tim visokim high-end, bio sam trader u jednoj velikoj finansijskoj instituciji i ja znam koliko informacija ti ulazi u jedan takav sistem kad imaš milijarde iza sebe i šta moraš da radiš u tom tradingu i koliko brzo možeš da donosiš odluke. I mi smo i bili nagrađivani na taj način. Ko može da obradi ogromnu količinu informacija pomoću tih sada već zastarelih alatki kao što su Excel, ne znam nija, razne alatke koje smo koristili i trading sistemi i da brzo donosiš odluke. Znači, mi smo tamo, ja sam i bio poznat po tome što sam donosio odluke jako brzo, ali to je opet bilo 15 minuta. Ništa se, znači, bukvalno uvek sam imao... Da li to znači intuicija? Uvek sam bio dobar matematičar, znači uvek sam mogo ti skeniram nešto i otprilike ti kažem iz stomaka gde je to. E, sad mogu da vas zadržim tu. Ali koja je razlika između mene i jednog sistema veštačka, on će znati u 17. decimalu tačno gde je to. E, to je razlika. Znači, to je razlika, to je apsolutno superiorna računarska moć. I u tome se razlika. Ali je filozofski problem koji je suština celog problema veštačke inteligencije pitanje svesti. Znači, svi filozofi se ne bave se oni time šta će nama veštačka, da li ćemo sada kupimo jeftinije mleko ili tako dalje, nego je pitanje da li će veštačka inteligencija ikada postati svesna ili ne. I to su ti filozofi kao što su David Chalmers, Nick Bostrom. To je centralna tema današnja. Problem svesti koji jeste, David Chalmers objasnio u njegove knjizi Teorija uma, je da mi i dan danas ne znamo šta je svest. Mi znamo šta je mozak, šta su neuroni, mi znamo šta su ćelije. Ne znamo šta je svest. Ne znamo kako. Ne zna ni ona. I zato je čitava ta rasprava paradoksalna. Jer ti sa jedne strane ne znaš šta je svest, ne znamo ni kako nastaje. On ima jednu fenomenalnu rečenicu u toj knjizi, kaže kosmosu nije svest potrebna. Planete su nesvesne, galaksije su nesvesne, crne rupe su nesvesne, bar onoliko koliko mi znamo za sada. Sve se pojavljuje na planeti Zemlji za sada, toliko znamo, pojavljuje se među nekim sisarima. Eto, mi, jasno je da ne znam, razne, ne znam, gorila, evo mi imamo mačku jednu kući, mače, ja sam prilično siguran da je on svestan na način na koji se ponaša, ali je to centralno pitanje. Ali sa druge strane, je toliko paradoksalno da rizici su toliki da u suštini šta me briga dalje, da li će ta mašina po nekoj definiciji svesna ili ne. Taj slavni naučnik Alan Turing je postavio taj Turingov test u smislu da je tim sistemom pitanja, evo prevedeno i na srpski, ja mislim da su ovi profesori sa mašinskog to preveli na srpski i prilagodili ga, putem gomile pitanja ideja je da ti pitaš neki entitet iza neke zavese razne i da zaključiš da li je iza tog paravana, kažem, ljudsko biće ili mašina.
I Turingov test koji je 2014. godine čak jedna grupa, mislim ironično, dva Rusa i jedan Ukrajinac su stvorili mašinu koja se predstavljala kao ukrajinski dečak koja je prošla Turingov test. Ali su onda rekli, eto, više ne važi, sad moramo da podignemo lesticu. Pa znate kako to je akademski svet. I akademski svet je generalno konzervativan. Iako su oni ubeđeni da su oni uvek liberalni i progresivni, jednostavno nove paradigme teško prolaze. I nova paradigma obično prođe kada novi mladi naučnici dođu, a ovi stari nestanu suštinski ili se penzionišu ili fizički izumru. Tako da je to... To je to centralno pitanje da li će ta generalna inteligencija postati svesna ili ne. Bar se ponašati kao što se mi ponašati. Ono što nas zanima, dakle, veštačka inteligencija donosi zaključke. Da li je moguće da ovim napredovanjima gledamo i ne verujemo svaki dan u Rusiji, tačnije u Ukrajini, da li je moguće da oni kroz veštačku inteligenciju dođu do nekog rješenja i da njihov posao bude samo da ga primene? Pošto to je jedina stvar koju ne vidimo, a možda se upravo to i dešava. Pa ne znam, evo iskreno ja, evo posmatrujući taj, znam da uvek priča, ja, znate, to je vojna industrija, to je čudo. Ja koliko vidim ovaj rat, je onaj klasičan rat, onaj divljački, znači udri. Mi se tome nadamo, udri bombama po ovima drugima, nema tu nešto sad. Sem ovih dronova, iskreno, kojima opet upravljaju ljudi i gledaju pa bacaju neke bombe, nema tu nekog sad, nema robota, nema terminatora, nema ono sad, otišli smo tamo, pobij njih, ne znam, 550. Tako da je ta tehnologija i dalje... Tehnologija u razvoju. E, sada je pitanje, ja sam imao to neko predavanje, da je, mislim, moja knjiga, ideja moje knjige sa ovim mojim kolegama je bila ideja da dramatizujemo ta neka scenarija šta će biti sa generalnom veštačkom inteligencijom. I, bar po profesoru Chalmersu, sva scenarija su loša. Jer jednostavno, kada ta, mislim, veštačka inteligencija već donosi odluke. I čitava poenta inteligencije je da donese odluku. Znači, nešto što ne donosi odluku je običan algoritam. Ono nešto što donosi odluku, to je veštačka inteligencija. Ali gledajte, evo je opasnost. Najveći korisnici interneta, ljudi mlađi od 35 godina, njima se, jel tim algoritima se dolazi kod njih i nude im se, sad govorimo i mlađima od 18, mlađima i od 15, igraju se sa njihovim umovima. Predstavljaju koliko je lepo, prijatno, udobno. Prvo ih zbunjuju o sobstvenoj seksualnosti. Pre neki dan sam razgovarala sa jednim, žao mi je što nije sa vama u studiju, igraju se sa njihovom seksualnosti kroz razne, uopšte nije bitno da li su to anime i tako dalje, pričao mi je o tom razvoju stripa, tačnije svega to što ih primamljuje. Kada ih dovode, i tačno znaju u kom godištu, uzrastu, periodu puberteta, kada ih dovedu do toga, onda im nude milijardu neverovatno prijatnih opcija gde je zgodnije da budeš drugačiji, da kao drugačiji budeš prihvaćen i tako dalje. Vi govorite o gej marksistima, to je sada ovo, to je poslednja iteracija, dakle, ja ne znam kako se to zove, ali znam kada se uđe... To je sada zadnja iteracija šarenih promena. Kada se uđe u jednu od beogradskih gimnazija koja mi je data kao primjer i kad stanete ispred njihovog dvorišta, to što vidite upravo ono što taj čovek, o čemu taj čovek govori. Oni su možda u najvećoj opasnosti. Ovi stariji od toga, oni su u sistemu gde se igra sa emocijama, dakle, podiže se kolektivna nervoza, podiže se naboj, podiže se ratobornost, podiže se, zato se im zloupotrebljava se patriotizam, dolaze do vrlo lakih segmenata sa kojim će da probude osjećanja koje su negde sa razlogom zaboravljena, povučena, umirena i tako dalje, igraju se sa našim nervnim i emotivnim stanjem i nas starih bude mržnju. I to sve montažama koje su idealne za mozak, da li je to 14 sekundi, 10 sekundi, da li je to 1 minut, scena za koje znaju da mi moramo da odreagujemo i to kako, što ćemo se setiti i zamrziti nekoga koje je druge nacije, druge države i tako dalje. Govorimo o uzgoju ljudi. Dakle, uzgoj ljudi možemo da ga pratimo od kada je sveta i veka. Mislim, to je uzgoj, dakle, uzgoj čoveka budućnosti. Ovo je sada ekonomija podataka, tako da je to daleko lakše. Da uzgajaš svoju publiku, da mu nudiš to što treba. Mislim, ali kažem, dakle, sve je to moguće, na osnovu psiholoških tekstova. Dakle, ako krenete od Darvina, recimo, od ubistva Boga na taj način, do izmišljenja, recimo, majmuna, da ste nastali majmuna, tako dalje, tako dalje. Ali, dakle, imate od... Ako krenete, evo, recimo, ajde da krenemo, ne znam, od kraja prosvjetenstva, recimo, i utilitarizam, o tome smo pričali. Utilitarizam, znači, to je korisnost, je svrha života.
John Bentham, čovjek koji je osnovao, odnosno koji je bio na početku tog pravca, kao i John Stuart Mill, ali on je na drugom polu, recimo, njegovo životno djelo bilo panoptikum. A znate šta je panoptikum? Panoptikum je zatvor. Znači, on je osmislio da kreiruje zatvor. Kakav zatvor? Velika Britanija je poznata po ogromnom broju zatvorenika i dakle, zatvor je bio takav što će imati u sredini. Dakle, bit će zatvorena jedna kula, okolo će biti zatvorenici, oni neće znati koji gleda, kad ih gleda, ali neće bežati zato što ne znaju koji gleda. Znači, to je tako krenulo. To je tako krenulo i ova veštačka inteligencija i sve ovo što nam se događa. Da govorim o veštačkoj inteligenciji, to je alat. Govorim o ovom sistemu koji se sada pravi Ujedinjenim nacijama. Znači, ovo sve je Ujedinjenim nacijama. Ovo što sam malo prepomenuo u prvom delu. Znači, sve je to u agendama Ujedinjenih nacija. Do 2030. godine to je taj panoptikum. Kada se pripada, kome to pripada? Znaš, kome će pripadati? Kome to pripada? Pa ima, to je jedna stara je priča, to je iz onog Marburgovog plana za Rusiju, kad su postali Lenjina sa onim vozom i sa zlatom i tako dalje. Marburg je rekao, vlast je roba i pripada financijerima. Ko je financijer veštačke inteligencije? Pa pripada njemu. Da li će veštačka inteligencija pomoći da se ovi 9% ljudi, da se ovi 9% ljudi koji su gladni, žedni, nešto da izuči. Pa zašto bi to radili? Pa evo pogledajte, zašto bi to radili? Nema potrebe. Evo pogledajte Afriku. Nigerija je sada tužila je Google za neke ogromne pare, da su koristili 200 miliona Nigerijaca, njihove osnovne podatke, a da recimo nigerijske novine nisu dobile, ne znam, ni dolar od interneta. A koristite njihove podatke za uzgoj mladih Nigerijaca. Dakle, o tome se radi. Velike su šanse da smo na lošem putu, ali ja ovdje govorimo o jednoj vrsti, dakle ovdje govorimo o jednoj vrsti veštačke inteligencije, govorimo o jednoj vrsti i čak te singularnosti koja treba da dođe, ne znam, 2029. pogrušvali 2050. i govorimo o jednoj drugoj vrsti duhovnosti i kvantnosti koja je otelotvorena praktično ovaj posljednji veliki, koji je, u stvari, on je posljednji koji je umro, to je bio Montaigne, ovaj profesor francuski, pre njega Jean Benvisto, dakle, isto se radi o pamćenju, isto se radi o formacijama, to je pamćenje vode, pamćenje kristala i tako dalje, i tako dalje. To je ta druga vrsta kvantnosti, druga vrsta duhovnosti. Dakle, mi imamo ovdje jednu sada veštačku inteligenciju, surovu, zasnovanu na ovom, kako se zove, na utilitarnim tim logističkim modelima, formulama i tako dalje, jednu drugu vrstu koja je daleko naprednija. Malo pred nisam džabe pominjao Teslu i Etar. To su dve strane nauke na istoj pravi, samo u različitim smerovima. Tako da, recimo, kada govorimo o tom pamćanju, o toj kvantnosti i tako dalje, ja mislim da će i ova veštačka inteligencija relativno brzo biti prevaziđena. Zašto? Mislim, zato što jednostavno neće biti toliko korisna kao što mi mislimo. Da, svet danas svet, kao što vidite, uopšte ne žuri da napravi neku regulativu. Evropska unija planira za jun sljedeće godine. Amerika tek raspravlja o tome. U međuvremenu ovo nije obustavljeno. Upotreba veštačke inteligencije bio je neki pokušaj u Italiji, pa je to, ne znam, otklonjeno i tako dalje. Ali nije zaustavljeno. Kao što nije ni G5, kao što nisu ni ove vakcine zaustavljene kada je trebalo i kada je bilo vreme da se zaustave. Razumete? Dakle, ali mislim da jednostavno za čovečanstvo će biti, to je izlišno za čovečanstvo. Ja mislim da će ga taj jedan dalji iskorak u nauci, ovu i ovakvu, chatbot i tako dalje. Mi sad imamo situaciju praktično da odustajemo od Google, ćemo imati chatbot, da ćemo njega pitati za neku informaciju. To je kraj istine, znate. To je apsolutno kraj istine. I to što je pričao, dakle, apsolutno, zašto mu ne bi verovali? Pa ne možemo verovati zato što laže. Zato što laže. Pa ovo je zadnja ova priča što je bila. Ali mi ne polazimo od toga da laže, mi polazimo od toga da on ima... Pa on je pao na ovom testu, upravo tako. Upravo je pao na testu taj računar, chatbot, taj prvi test je bilo, da li si ti mašina ili čovjek. On je rekao da je čovjek, i kao, ali ne vidi, pa su mu pomogli. Dakle, to imaš u filmu 84. od ovoga, kako se to ima film, u ovom Kubergovom filmu, Odiseja, kada on HAL 9000, kada ga pita jesi ti čovjek, on kaže jesam. To je ta priča. U principu sve je to na neki način, znate, ja uopšte ne mogu da budem pametan da li književnost prepisuje život ili život književnost, ali to je sve zajedno jednom velikom informacijnom otaču. Ja sam ubeđen da je ovo samo jedan deo, da je ovo samo jedan deo historije sa veštačkom inteligencijom. Jednostavno, ljudima ne treba gulag, ovog digitalni gulag kakav se planira da se napravi, kakav se pravi. Znači, pravi se upravo taj panoptikum. To je digitalni gulag.
I ljudima to nije potrebno, videći i sami. Mi, gledajte, vi ste imali koronu, da su ljudi koji su bili najbogatiji na svetu postali 50% bogatiji i imate ove. Dakle, to ne može logički da se objasni. Sem, ako dođemo do ako se vratimo ponovo na ovaj, da se vratimo ponovo na Orwella ili da se vratimo na Huxley i tako dalje. Ali čovjek je složeniji nego što se nama čini. Da probamo da banalizujemo. Kako ste vi odlučivali o tome kada će neko da se ženi, seli i tako dalje? Kako to funkcioniš? Kako funkcioniše? Znači, vi imate taj, kroz business intelligence, vi imate tu sliku, kao ste rekli, u kom delu grada žive ljudi određenog profila i onda kroz umrežavanjem kroz društvene mreže, to je bila rana faza tih društvenih mreža, kroz algoritam i sve ostalo, vi radite slanje podataka, push, što bi se reklo, popularišete određene aktivnosti u određenom delu grada, sve to spojeno i sa kablovskom mrežom i onda se opet populariš određene reklame za određeni deo populacije. I taj segment popularišu se određene reklame. To je ono što radite kod vas u kompaniji? Da. Znači, često ćete vidjeti da, recimo, sad je to mnogo bolje. Sad je to fenomenalno jer svi imamo ove telefone. Ja pričam o vremenu pre pametnih telefona, znači godinu, dve pre toga, kad su prvo uspostavljena infrastruktura kroz društvene mreže. Vrlo često ljudi mogu da se sete ako sede ovako, pričaju neku temu i odjednom na tu temu se pojavi reklama na televizoru, jel da? To je zato što je kroz telefon algoritam snimio šta se dešava, pričao je sa određenim serverima, routerima koji su spojeni kroz vaš Wi-Fi u kući i kroz vašu kablovsku televiziju i skočio vam reklama, jer je s druge strane tako isprogramirano da tamo gde se spominje previše toga. Znači, to je mnogo dobra stvar. Pazite, to je fenomenalna stvar. Ja ne bih bežao od toga, ja bih samo volao da je to regulisano. Jer to je kao recimo za rešavanje pitanja kancera. Ajde da kažemo, ja imam jednu poznanicu koja je doktor nauka ovde u Beogradu inače i razvila je softver za analizu, kako se zove, skenova od različitih kancera, tako da mnogo brže, zahvaljujući veštačkoj inteligenciji, kada se dobije taj sken u roku od nekoliko minuta, vi možda dobijete tačno kom se kanceru radi i na osnovu toga da date odgovarajuću dijagnozu. Radije nego biopsija 1, biopsija 2, biopsija 3. Koliko se lekari, grupa lekara podeljeni su protivi tome, pa dobro, znači farmaceuti će da bude protiv toga, zato što je bolje da pacijent 10 godina bude na lekovima nego da mi odmah znamo koji je problem i da primjenimo adekvatno. Ne samo to, nego govore da je svaki organizam individualan, da se to onda gleda. Naći ćemo mi izgovore za to. Mislim da su to izgovore. Znači, tehnologija je jako dobra, kao i sve. Kao u staro vreme vatre, znači dobra sluga, loš gospodar. Onog momenta ako mi pustimo da to razmišlja umjesto nas, a postoje tendencije da se to pusti da razmišlja umešto nas, ja sam deca rasla u Australiji i učiteljice kaže ne moraju oni da uče koliko je 2 puta 2, da je to jednako 4, ne treba da memorišu i onako kad porastu jednog dana te probleme će u njihovo ime rešavati veštačka inteligencija. Nastavnici to govore u osnovnoj školi. Ajmo onda tu da napravimo. I tu nastaje problem. A ne u tome da li je to, da li nam treba. Nama to treba jer je fenomenalna stvar, može da se reši. Problem je kad mi se oslonimo na to i kažemo ma auto će mene sam da vozi negde. Evo do čega smo došli. Dakle, odmah na reklamama kreću pravi životne priče, a to je sedim ja sa ženom i pričam kako je crko bojler, onda uzmeš telefon, ponuda, nov bojler, 6 rata, ovo, a nisi ništa ukucao, samo si pomenuo. Hoće neko... I to je svima tako, ali apsolutno svima. I kada otvoriš telefon, najviše saznaš o čoveku. Ja sam se žalila u jednom momentu, ja kažem, kako me nervira ovaj Instagram, imaju isključivo snimke o hrani. I prženju, kuvanju, ne znam ni ja. I onda su mi objasnili da nije to tako na svačijem telefonu. Da, ja sam pomislila, kažem, Bože, ovi se ničim ne bave osim klopom, razumeš, nije o... Dakle, jel može... Pa tako se dešava se to, nije da se vidi po meni. Ali da li stvarno može televizor da nas vidi? Da li nas stvarno ovo, da ne kažem šta, prisluškuje? Otkud oni znaju šta sam ja pričala sa mužem? Nije, ne prisluškuje nas. Mislim, i to ljudi misle. Ti ih štitiš? Ne, ne štitim ih. Ja daleko bilo, mislim. Doduše, da, sarađujem sa njima i radim sa njima. Ali stvar je sledeća. Ne moraju da prisluškuju da bi znali sve te stvari o tebi. Gle, evo ti tipičan primjer. On, recimo, zna da su naši telefoni sada blizu. To ima informaciju i on to zna. On može onda da zaključi da smo ti i ja prijatelji.
on onda može da zaključi da ako si ti nešto gledala, da možda to i mene zanima. I onda će meni da servira nešto što ti si sad pripremila, recimo, za emisiju. I zagugla si chat, GPT ili što god daje. I meni će odjedno da izađe i kaže, pa majkom, baš smo pričali o tom. Tako da, stvar je dosta kompleksnija. Te, a ko ti, to radi? Jel to rade Srbi za Srbe? A ko? Jel to neko iz Amerike tako diktira ili Srbi kažu, e, vidi, ova je sedela pored pere, znam da... Znači, to je jedan program koji u pozadini tog softvera, da li to je Instagram, Facebook, TikTok, bilo koji, koji faktički sve te podatke prikuplja i generiše neke nove faktičke zaključke i kaže, aha, e, možda ova reklama je tipična, mislim, adekvatna za tebe u ovom trenutku. Tako da zbog toga nama se čini kao maj, ovaj nas prisluškuje, ovaj nemoguće, ali u stvari je moguće. On ima različite taktike kako da dođe do svih tih informacija. Jel faktički ne sme da uključi kameru i da nas snima, jel to je u njihovom policiju. Šta znači, može ali ne sme? Jesi... Može, naravno, da može, ali ne sme. Mislim, ali ima neko ko to radi? Verovatno, mislim, opet ima CIA, FBI, pitaj Boga, naravno da ko zna šta se, evo sad se otvaraju Twitter failovi, mislim, ko zna šta su sve radili, ja ne mogu većina da tvrdim. Većina službi ima pristup. U zakonu moraš da im daš. Da, ali opet, mi, mislim, Petar Vasić nije toliko bitan na ovoj planeti da će da uključe kameru i da gledaju šta a je. A mi računamo na to, a onda se opet ispostavi, mislim, prvo nemoj se šlogiraš ako ti stignu reklame za pečenjera ovih dana non stop, jer je stvarno bio telefon do telefona ovih već, sad Instagram, već sad vremena, saći, krene, Instagram sa pečenjerama, ali ta ideja da nas neko prisluškuje, ja mislim da velika većina ima tu ideju. Svako zaposlen u javnom sektoru, svako onda kada govore o, ne znam, politici, predsedniku, iznosi se telefon, sedaju na njega, ostavlja se tašna, ima li smisla ta paranoja? Mi imamo sklonost ka paranoji, nama pa, je to... Zavisi čime se baviš. Znači, ako se baviš kriminalnim aktivnostima, moj savjet je ti gledaj da ne pričaš tim telefonom, budeš najmanje. A čekajte, ako se bavimo, mi, ako radimo u opštini, zakon... u gradskoj upravi, ako smo novinari, da. To je sve negde na spisku, ako su lekari koji... Postoji dakle... zakon o zaštiti ličnih podataka u Srbiji. Što mi nešto u te zakone jasno... ne računamo? Pa dobro, vidi, mi smo Srbi, mi smo ovde u Srbiji na Balkanu, tako? Mi ništa ne veramo, tako što ni to se me naučio, niko ništa ovde ne veruje, ali dođi na sud. Pa ćeš da vidiš kako će se provesti. Kod nas je stalno priča, ovo ne funkcioniše, dođe vidi, ja sam u prirodi, stalno se tu žakamo i te kako funkcioniše. Možda je sporo, možda je ovako, možda je onako. U ostalom, uzmi nečije lične podatke i zloupotrebi ih i vidjet ćeš šta će ti se desiti. Sa druge strane, postoji deo tog zakona koga ja poznajem jako dobro, bavim se nekim poslovima koji su tu, koji potrebni su nam lični podaci, ali nam je izuzetno bitno da ne prekršimo zakon. Sa druge strane, državne institucije kao što su policija, pravosuđe, tužilaštvo i BIA imaju određena prava da dođu, na primjer, Telekomu i da kažu daj mi taj listing zbog toga, toga i toga. Sa druge strane, postoje zakoni kako oni to mogu da rade. Da li to države zloupotrebljavaju? Pa naravno. Pa mislim, svaka država zloupotrebljava određene stvari i krši određene zakone zato što je država. Zato i jeste ideja ovog menjanja demokratskog procesa, napada političkog diskursa, da im ne bi dali da to zloupotrebe. Ali, znači, taj zakon je veoma jasan i precizan i uopšte nije loš. Šta se dešava? Da li ga svi primenjuju? Da li se ljudi brane uvek kod nas i insistiraju na svojim pravima? Ne. Ja znam da dosta ljudi ovde kao ne, to ne funkcioniše. Ja, Boga mi, svoje pravo u svakoj zemlji. Živo sam u 4 države. Svuda sam se borio, znači, ono, do petnih žila za svoje prava i uglavnom je prolazilo. Ali taj život je jedan, trošiti ga na to po sudovima. Mi stalno pokušavamo da pobegnemo od toga. Ne morate, samo angažujete advokate vrhunske. Ne morate nikad se pojaviti. Hvala na savjetu. Emocija je ono što se najviše koristi. Mi znamo po reklamama, nekada je emocija bila gola žena, malo dete, sitna životinja. I tu je bio kraj. I čak i reklame za grašak su bile polugola žena sa konzervom graška. Ovaj mazi kucu, pa posle njega određenom krpom briše. To je otišlo daleko od toga. Znaš šta, segmentacija populacije je otišla stvarno daleko. Mi možemo, mislim, to je pre bilo, znaš, po demografiji, znaš, kao žena starija od 35 pa nešto plasiramo. Mi sad stvarno znamo duboko njene interese, gde se kreće, šta radi. Mi možemo da pravimo tako male segmente i faktički oglase da kreiramo specifično za osobe u tom trenutku, šta im treba, na kom su mestu, znači, apsolutno, što je, kažem, lasersko targetiranje. Jeste vi sada targetirali? Izvini samo, da, mi se time bavimo. Stvari da skoro da ljudi nemaju izgrađen mehanizam odbrane, jer nikada to nisu doživjeli u svom životu.
da jer mi recimo testiramo, to su da kažem aj skoro već stotine različitih, mi to zovemo kreativnih rešenja, znači klipova ili različitih vizuala, i gledamo kada ćemo koga da trigerujemo. Kada ga trigerujemo, kažemo aha, to je winning formula. Pa onda to optimizujemo. Tako da je sve toliko optimizovano da mi uhvatimo potrošača. Pero, slušaj me, jeste vaša ekipa radi to da sada najobičniju kremu za lice meni reklamira debeljuca? Da, zato što ja kad vidim mladu, lepu devojku, ja to ne kupujem, jer imam veze s njim. Jeste vi to smislili da debeljko... Mi nismo smislili, mi smo došli do zaključka. Mi imamo metodologiju kako u stvari da zaključimo određene stvari. Znači, krema za lice, mi smo verovatno napravili negde oko 50 različitih mini reklama i testirali na određenom segmentu koja najbolje prodaje. Kad smo shvatili ova najbolje prodaje, toj osobi sa toliko godina koja živi tu i ima tolika primanja, mi samo onda guramo tu stvar. Tako da, zato kažem, ljudi nemaju odbranu od toga, jer nisu pripremljeni. Oni imaju stvari u svom životu, dete vrišti, ideš tamo levo-desno i odjednom te udari to. Nešto što je tim ljudi premislio i bavi se time godinama kako da te ulovimo. Tako da zbog toga su, da kažem tako, opasne te stvari. Kako su, ajmo da uključimo gledalce, ali evo kako su ulovili. Znači, onaj ko zna da ja imam, ne znam, 50 godina, pretražujem pečenjare i znači njoj treba krema za lice i evo je, buckasta, doterana, razumeš, klopa, lice sija. Pa nego što ću kupim kremu, mislim, nije. Da, imamo nekoga na vezi. Dobri dan. Halo. Halo. Dobar dan, ako mogu samo zamolim tonce malo jače kod nas u studiju. Čujemo vas, izvolite. Epi televizija. Jeste, izvolite u programu. Ivana, vi ste. Ja sam, izvolite. Pozdravljam vaše goste, a ja mislim da znam neke od njih lično. A ja se javljam povodom skupljenja podataka o običnim ljudima. Recite. Jel me čujete? Odlično vas čujem. Jel me čujete? Savršeno. Prijem. Ja vas ne čujem. Nemamo mi ni mnogo toga pametnog da kažemo. Recite vi nama. Ja bih samo hteo dati svoje mišljenje. Recite. Halo. Recite, izvolite. Ovako, da bi se kompleksno, ako vi imate temu veštačka inteligencija, tako mi se, jel? Pratim. Jel tako? Tako je. Vidite, na osnovu ljudskog uma, napravljena je kompletna motoristika, ako me razumete. Na osnovu ljudskog uma pravi se veštačka inteligencija. A kako? Da bi se to kompleksno stvorilo, moraju se pokupiti podaci običnih ljudi. Svaki čovjek, svaki pojedinac ima svoj način razmišljanja. Da bi bio kompjuter kompleksan, jači od ljudskog uma, on mora pokupiti kompleksne podatke pojedinca. Jel mogu da vas zamolim? I to se sve skuplja u jednom centru. Sasvim slučajno, ja sam elektroničar. I dosta znam, dosta sam učio o tehnici. Samo mi recite, molim vas. Ja sam inače vezista, ajde da kažem tako. I u tom smislu, ti podaci koje bi kompjuter apsorbovao, on pravi jednu kompleksnu priču o čovečanstvu, o pojedincu, pa o grupaciji, pa svim redom. I na osnovu toga mi nećemo imati kao upravo, ljudska bića apsolutnu kontrolu nad... Upravo o tome razgovaramo. Ja se nadam da ste pratili prvi deo emisije. Dakle, mi razgovaramo o tome i kako od toga i da li uopšte od toga treba bežati. Biti targetiran, hvala vam puno što ste se uključili, biti targetiran je poražavajuće. Dakle, to je protiv srpske ideje, mi volimo inat. Dakle, ako mi reklamiraš, to mora da je neki užas, nešto pokvareno, čim on toliko plaća za reklamu i mi od toga bežimo. Koliko ima smisla i koliko mislite da unose u taj opis, kao je vidi, ovi Srbi su inađije, jer nama je najlakše prodati nešto, ja to znam, najlakše prodati nešto ako napraviš, staviš na tržište i kažeš ne dam. Mobilne kartice, prvo je izašla serija od 100 komada, samo izabrani ne dam 101. Mi se poubijasmo da budemo 101. Koji ima mobilnu karticu. Onda su stavili da to može da ima samo Beograd, pa su dobili to kao elitistička priča. Vidi, onda je poludeo Niš, Kragujevac, vidi ako ne. Znači, u Srbiji nešto prodati i poturiti, sad nemoj da mu daš. Reci ne dam i prodat će se sve. Koliko nam je to prednost, a koliko smo provaljeni? Pa,
da vam kažem, opet nismo mi tu opet nikakva posebnost kao što Srbija nije provincija. Pa mora da jesmo. Pa nismo, pa nemo, pa 7 godina pričamo da jesmo, nemoj sad nismo posebno. Put u kmetstvo, dakle mi smo nalazimo na putu kmetstva. Ovo je put u kmetstvo da ide cela civilizacija i mi smo svi planirali da budemo kmetovi. Kažem, da li to je bio medicinski gulag, informativni gulag i tako dalje i tako dalje. Cijela ali tu veštačka... smo se pokazali, nismo izašli na ulice. Ja najviše volim da čujem sada kod ovih globalista, kad krene priča, inkluzivnost, podjednaka dostupnost svima vakcina, podjednaka dostupnost interneta. Pa nije u pitanju internet ili još što si ti rekao, 9% gleda. Jednostavno, to je alat za put u kmetstvo. Kako možeš da izbjegneš sve to? Pa jednostavno ugasi. Isto kao što imaš daljinski upravljač, ti to ugasi, ostavi i tako dalje. Dakle, ti imaš izbor. Znači, apsolutno tu nema nikakve tajne. Da li imaš izbor? Imaš izbor. Da li... Pa nemaš, Vujo, izbor. Otićeš kod lekara, bit će ovo što je rekao čovjek, ubasit će podatke i izaći mi. Ne. Ti kod lekara to je daleko složenije. Dakle, to kod lekara je daleko složenije, kao što je složeno, malo drugačije složenije nego što je kod banaka i tako dalje i tako dalje. Osnovno je ovo da smo mi kmetovi, ima Kajak si pisao put u kmetstvo, dakle, ovo je sve opisano, mi ovo već znamo, pisao je Orwell, pisao je Aldo Huxley. Da li ćemo mi voleti naše ropstvo? Pa da, volet ćemo. Bradbury, dakle, Fahrenheit 451, ono što više ne znači nikome, što više ne proizvodi ništa, kao što su knjige, treba da se pali, treba da izgori. Dakle, mi se nalazimo na tom putu. Sad treba biti svestan toga. Način na koji se boriti. Osnovni način na koji se boriti, to je rekao Pera, naravno zakonodavstvo. E sada šta je problem kod zakonodavstva? Pa problem kod zakonodavstva je što ti isti globalisti koji imaju vlast, koji su finansirali sve ono, oni finansiraju i zakonodavstvo. Dakle, mi imamo globalno zakonodavstvo. To je globalno zakonodavstvo, recimo, evo sada govorili smo o internetu 21. veka, to je ovo sada iz maja ove godine, u stvari to je pokušaj 2021. pa je sada doneto. Dakle, zajednički zakon. Borba protiv infodemije. Znaš šta je infodemija? Dakle, pazi, oni se bore protiv infodemije i oni SZO. To je višak informacija koje mogu biti tačne, mogu biti i netačne, ali oni određuju da li je tačno ili netačno. Dakle, kod njih je i pogača, kod njih je i nož i pogača. Dakle, oni će nam pružiti jedan zakon. I što kaže naš prijatelj, da, ako imaš advokate, ako imaš živce, ako si ti ćeš se boriti protiv. Ako nemaš, sam si kriv. Ali važno da imaš svest. Na Skype-u imamo, sa nama je umetnik Ivan Tarle, koji je počeo da... Od Zvonimira Tarleja. Ajde da ga pitamo. Dobar dan, Ivane, se čujemo. Dobar dan, čujemo se odlično. Pita kolega Vujičić da niste vi slučajno sin Zvonimira Tarle. Zvonka, jesam, tako je. On je moj kolega. Otac ne znam da li je živio, dobro. Nije. Nažalost, nije. Ništa. Znao sam čoveka, radili smo u novosti. Sad mu je odlično. Sad mu je odlično, pošto, evo, sad idealno, pa sad veštačka inteligencija će možda moći da to nekako rekreira. E, to je. Ajmo onda da krenemo odatle. Krenuo si od suštine. To je ono čega se... Da se raspadamo, ja samo da kažem. Pre nego što krenemo da se raspadamo i dalje po ovoj temi, ja samo da pozdravim moju taštu. To su ove prizemne stvari koji se živi. Ovo još nismo imali da pozdravlja taštu, ali dobro. Ivane, šta je mene najviše zbunilo kod veštačke inteligencije? Gledala sam snimak. U pitanju je jedna žena iz Kine čija ćerka od 10 godina je preminula. Oni su pokupili sve snimke koji postoje i napravili rečnik tog deteta od 10 godina, boju glasa perfektno, bez ikakve greške, i napravili su jedan prikaz te devojčice koje je i snimljeno je, koje je to mama prišla, razgovarala je sa njom, na svako pitanje je imala odgovor koje bi njena ćerka pokojna dala i samo je postojala jedna mana, tačnije u tom momentu nisu napravili mogućnost da ona to dete i zagrli. Da li je to dobro ili je to potpuna pakao? Ja mislim da je to fenomenalno, posebno što je to bilo tada. Danas bi već mogla i da je zagrli u smislu recimo virtualne realnosti, tako da bi u nekom meta prostoru one mogle i da se neki način i fizički iskomuniciraju. To zvuči kao laž i kao prevara. To nije njeno dete. Da li si se nekada zbunio i prepao? To nije njeno dete i one nisu zajedno. A vernici će reći, bit će kada i ona ode na onaj svet.
ili neće. Neki ili drugi vernici će reći isto to. Da, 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 da. Pa, nemam pojma, ja se u principu uopšte nemam zablude, zato što mi generalno, znači od uvek živimo u iluziji od prvog dana našeg rođenja, tako da svaki dan dalje u našem životu je prepun određenih prevara, iluzija, odmetanja, razno raznih nekih smicalica sa svih raznih strana, raznih medija. Prosto ovakva realnost kakva jeste, realno ne postoji. Ako pitate bilo kog budistu, on će isto to da vam kaže. Ali to je udobno, znači, privlačno, a nije istina. Dakle, i u tome jeste suština, jeste najveći strah, zato što je strašno privlačno. Ljudi drogiraju. Mislim, ljudi se drogiraju zbog toga, zar ne? Da, ljudi se drogiraju. Zato što je neka druga realnost bolja. Ljudi počinju da piju isto tako, zato što treba da pobegnu od ove realnosti koja im je neprijatna. Mislim, uvijek je realnost koja je ono što nas okružuje, nešto što nam je teško, a nešto što nam se nudi je uvijek nešto zanimljivije, lepše, ispunjava nas više. Prosto nas mami da u njoj budemo što duže. A zar onda ne boli kada se vratiš, kada isključiš taj kompjuter i kada se vratiš u ovaj vazduh, u jednu sobu, u realnost? Zar nije to onda neki pad, bol? Svakako smo u vremenu u kom se manje isključuješ taj kompjuter. Pratite u svakom trenutku, malo prepomenuti, imaš taj telefon koji snima tvoje razgovore, imaš ove paranoike koji ono se plaše svega živoga. Znaš, prosto realnost kreiramo mi. Mislim, plašio se, ne plašio, to je ono što jeste. Ti si tu u tom trenutku, da li ćeš ti biti virtualnom trenutku, da li ćeš biti odsutan od mozga ili nećeš, pa to je tvoj izbor. Uvek. Bavio si se raznim vidovima umetnosti i bio si vrlo priznat, dakle, došao si do toga učenjem, trudom, radom i tako dalje. Sada se baviš tako što proizvodiš umetnička dela tako što ukucaš određene reči i veštačka inteligencija ti izbaci fotografije koje jesu fenomenalne. I sad se postavlja pitanje, da li su bolje od onoga što bi ti sam napravio, da li je to poraz ili je olakšanje to što ti sada praviš kompjuterski? Prvo, nisu bolje. Mislim, brže jesu. Znači, ja sve to što se kreiram uz pomoć određenog softvera, sada samo dobijam rezultat mnogo brže, dobijam mogućnost da biram brže i da na kraju imam više proizvoda u što kraćem vremenu. Samo se o tome radi, znači, a to sve može da stvori. Samo je pitanje vreme, znači koliko je potrebno recimo jednom računaru da izrenderuje ovu sliku koju smo videli malo pre ili ovog Marlija, to je ono pitanje, ja nemam te mašine, ja nemam taj kompjuter, ja nemam ceo život da čekam neki render, ali zato sada to ide mnogo brže, mnogo, mnogo, mnogo brže i samim tim meni oslobađa dodatan prostor za kreativnost. Nije to samo ti uneseš reči pa kažeš ja ću sad, daj mi evo ovu žensku neku, pa daj neka bude, nemam pojma, jer to ne može tako. Znači, ja sam, probajte i sami u ostalom. Dođeš i kažeš joj dve reči i misliš da će dobiti umetnost. Pa nećeš. Moraš znati neke više stvari, moraš preciznije poznavati umetnost, poznavati slikarstvo, poznavati arhitekturu, znati da je ovo, ne znam, Volkswagen T2, znači, ili bilo šta od tih stvari, znači, nemaš te onako operisan od mozga da kažeš, ja hoću, daj mi brod i da ti onda taj brod, pa to neće se desi ili ovo. Znači, to mora da, dosta je istraživačkog rada i iskustva iz drugih medija neophodno da se primeni da bi se dobila jedna, recimo, ovakva reklamna fotografija kao što je ovo pivo. Ako uzmemo da je ova bilo koja fotografija 100% proizvoda, u kom procentu je potpisuješ ti, a koji procenat daješ da je to uradio kompjuter, veštačka inteligencija? A šta je uradio kompjuter?
poslušao tebe. To je sad kontrapijer, šta je uradio? Pa da, on je poslušao mene, tačno. Znači, moja ideja stoji iza toga. Uvijek mora, to je ono što je suština cele te priče. Bar deo suštine. Ništa ta inteligencija neće da uradi samostalno. Znači, nju uvijek neko mora da šutne u dupe. Ljudsko biće, neki drugi komad koda. Nešto uvijek mora da se desi što će da inicira taj rezultat. Ona sama po sebi neće da stvori, jer nema ni potrebu. Reče čovjek, nema svest. Reče čovjek, nema svest. Pa mislim šta će njoj ta slika. Čemu to služi? Čemu tebi služi ta slika? Ničemu ako nećeš u njoj da uživaš. Ako neće stoji na zidu, pa svaki viši stepen, kako bi se reklo, svaki viši stepen komunikacije dalje, prenosa ideje, to sve može da se dalje da se ograđuje. Ja sam recimo stavio samo ovo interesantno, uzeo sam i generisao jednu sliku mladih ljudi, veselih, i to se je ispostavilo da je zapravo jako kontraproduktivno, jer su ljudi pomislili da su ti ljudi zapravo na protestu u Beogradu, a nisu bili. Pa se ispostavilo da sam zapravo podvetnuo. Srećo pa sam potpisao to. Inače je to stvarno otišlo u mnogo veći skandal. To mi se radi. Da. Užasno. Odredio si i pravac. Eto, za paranojike zloupotreba je, evo, tuča u samoposluzi, kampanja koju sam kreirao juče, trajalo je sat vremena. Napravili smo, ljudi se tuku u samoposluzi, reklama za online, sada ne pominjem firmu, otimaju se oko proizvoda, bolje je kupujte online, ne izlažite se riziku, apropo one tuče oko ćelapa u Lidlu. Mislim, koliko resursa je potrebno da se snimi takva reklama? Evo, Peter zna 100%, znači to su ogromni resursi koji se ulažu. To su kamere, to je rasveta, glumci, koncepti, copywriteri. Ovo je koštalo ništa. A efektno je neviđeno. Možete da vidite. I tako su kamermani, glumci i tako dalje ostali bez posla. Odredio si pravac u kom će... Ne, izvini, samo da kažem da su isto tako pralje ostale bez posla kad su izmislili veš mašinu, da su, nemam pojma, kočijaši ostali bez posla kad su krenuli automobili. Mislim, znaš, svi su ostali bez posla. Jednom ništa to nije strašno. Nek prate trendove pa će imati posao uvek. Nek rade ono što vole, sve u redu. Izumrli zanati, bla, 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 bla. Donacije, super. Ione, hvala ti puno na ovom uključenju, ali puno od srca ti hvala. Nastavit ćemo da pratimo i ponovo ćemo raditi i ovu temu i to. Pa da, i organizacije. Na sajtu ivantarle.com sve ima. Hvala ti puno, Ivan Tarle. Hvala ti puno na uključenju. Pozdrav za sve momke. Hvala i tebi. Naravno da nam je žao, mi smo takva nacija da smo i pravili emisije, članke i dan danas radimo to o Jorganđi, Parfemđija je postao atrakcija, Bombonđija, idemo da podržimo čoveka, teško nam je da se rastanemo od toga. Ono što me plaši je upravo ovo što smo pričali s Ivanom, to ćemo čuti i sa filozofske strane. Snimak te kineskinje namjerno nisam pustila jer je to izbezumilo. I mene i tako dalje. Kineskinje sa tom, ne znam, prikazom pokojne devojčice i njen razgovor, to je nemoguće odigrati. Ta žena se polomila. Je li to dobro ili loše? Metasvet. I da li se to sme ili se to ne sme? Šta nam to govori? Nemoj to da radiš, dete je mrtvo, ostavi tu majku da je preboli, jer to je životni proces, prirodan proces, i tako dalje. Pa, čuli smo da veštačka inteligencija je u ranoj fazi i ona uči, a i mi učimo sa njom. Pa hoće da nas povredi, ovo je vrlo bolno bilo. Da, problem je kao i kad smo mi bili mali, kako uči dete, tako što pada, pravi greške. I veštačka inteligencija, nema, mi da očekujemo da će ona ne može da uči ako samo kreira dobre stvari. I tu se ljudi izgube. Ima odlično pitanje, ja znam da političari koriste veštačku inteligenciju da donose odluke, ali ne razmišljaju da taj feedback koji dobiju
može da bude kalkulacija veštačke inteligencije o pogrešnim odlukama da bi ona, to se zove machine learning u stvari, učenje mašina, mi to zovemo veštačka inteligencija, ali da bi naučila mašina, mora da nauči šta je greška. I onda će da ubace, pa ja znam kako to radi, ja sam im drugare koji se bave time, ubace se parametri, pitanje novinara, ovo ono, i dobije se odgovor. I onda političar samo uvereno dođe i donese odluku, recimo u vreme korone, u Australiji donose se neke odluke. I onda greška, i onda nastane problem. I onda se oni žale, kaže, ali to je veštačka inteligencija. Jeste, ali tebe niko nije garantovao da će svaka odluka da bude perfektna, najbolja i najdragocenija. Nego možda se mašina je sad rešila da donese neku odluku jer joj nisu jasni parametri, pa izbacila neki algoritam, izračunao neku odluku i onda na osnovu nje ona sad će da kaže, sad će da osetim, da čujem i možda sam donela najguru moguću odluku. Ti si sam kao korisnik, upravo to smo čuli, kao korisnik, ako ti nemaš dovoljno znanja, predznanja, ovo je fenomenalan primjer. Znači, ako nije urađen research, ako nije urađeno razumevanje šta hoćemo da radimo, mi nećemo dobiti najbolju fotografiju. Dobit ćemo neku fotografiju. Neki političari u nekim zemljama, nije bitno kojim, možda i kod nas, donose odluke tako što koriste veštačku inteligenciju. I to ćete čuti po njihovim savjetnicima koji kažu algoritam odlučivanja. A otkud ti znaš za algoritam odlučivanja ako ti ne koristiš veštačku inteligenciju u odlučivanju? Tako da to je vrlo ljudi koji spoznaju, to će znati da prepoznaju. Ali mi ne možemo protiv toga. Dakle, mi pa imamo... ne možemo. E, to su izazovi. Zato mi moramo da budemo svesni građani koji ne trebaju, kao što mi ne trebamo veštačkoj inteligenciji da prepustimo odluke, tako ni mi ne treba da prepustimo političarima da oni donose odluke, mi samo idemo glasamo jednom u 4 godine ili kad god i tu se zaustavi naše razmišljanje o demokratiji. Moramo kontinuirano razmišljamo šta se dešava, kako se donose odluke, da imamo taj kritički pristup. Ljudska bića su dobra jer imaju kritički pristup. Biti kritičan nije loše. To je vrednost čoveka. Ajmo onda da vidimo. Ovo je zaista filozofsko. Izvolite. Samo tu da se nadovežem. Mislim da je ključno, baš kad se tiče i naše zemlje, pogotovo veštačka inteligencija je tu pa tu. Mislim, nema šta. Krenuli smo svi da je koristimo. Mislim, moja firma koristi ne samo slične alate kao što gospodin malo pre za različite oglase, nego i za copywriting, odnosno za pisanje materijala i svega ostalog. Ono što će da se vrlo brzo desi, a to verovatno već sledeće godine, dolaze igračke za decu koje u sebi imaju veštačku inteligenciju i koje će da komuniciraju sa našom decom. To će biti prvi učni alati za našu decu i oni će moći da pričaju, da ih uče brojeve, slova, računanje, sve ostalo. Problem je da mi nemamo srpsku veštačku inteligenciju, odnosno mi to zovemo language model. Da mi istreniramo na našoj kulturi tu veštačku inteligenciju, taj AI. I problem je da će nama u stvari Amerikanci, američki AI, znači američka veštačka inteligencija će da uči našu decu i preneće tu kulturu. Što znači da ne može igrač da kaže, trebalo bi u stvari da kaže nemoj da piješ kafu, porašće ti rep. Da, nego će da pita jesi ti muško ili žensko, pa jesi ti dobro razmislio šta si, iako zna da je muško. Mislim, banalizam. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da su to problemi koji su već pred vratima i tu mora država da uđe, jer ja ne znam da li će moći neka privatna organizacija da uzme pa da napravi jak language model koji će moći da se koristi. Ja mislim da mora vrlo brzo... Mislim, ja gledam, ja dosta koristim engleskih izraza, pa su meni komentari, ja pa ti uništavaš srpsku kulturu i sve to. I na kraju krajeva se slažem, mislim, ono, pokušavam, to su neke stručne izraze. Ovo će da demolira našu kulturu. Ovo će da odgaja generaciju koja nema veze sa Srbijom, nema veze ni sa čim. Jednostavno neće moći, oni će biti vezani. Kakvi telefoni? Mobilni telefoni su smešni naspram tih igračaka koji dolaze. To će biti humani od roboti, znači kao tipa sad zamisli neki Meda, Zeka ili šta god, koji će da priča najnormalnije i razumeće kontekste. A nema mala juca na stolicu muca. Da. A neće biti naše, neće biti zmajeve pesme, neće biti to, nego će biti nešto potpuno nama strano. Dotle da će verovatno roditelji za par godina neće poznavati tačno svoju decu, neće razumeti odakle sa to. Jer će on imati vremena da provodi sa tim detetom, a roditelj neće imati vremena. Reće super, igra se sa nekim pametnim AI-em koji ne znam šta radi. To se dešava koliko? Kao sa telefonom, samo će ovo biti mnogo opasnije. Ja kažem, to se dešava već sledeće godine, jer igračke su već tu. Ja ne znam koliko pratite, one Asimo i to sad su ozbiljne igračke. Ima neki pas koji priča, koji svašta nešto. Ajmo da uključimo gledalce, pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Ajmo. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Evo, ja sam u programu
Specijalni pozdrav za vas i za vašu emisiju, gospođo Jovana. Ja vas pratim stalno i vi vodite jednu hrabru emisiju i sve vaše emisije su hrabre za ovo današnje vreme. Pre svega mislim da mi više trebamo da prestanemo da se stidimo naše tradicije i naše prošlosti. Daleko od toga, ali gledajte, vama hvala puno što ste se javili i tu ste se u stvari nadovezali na Peru Vasića. Jeste suština u tome da mi uključimo našu tradiciju u nešto što se zove... Ajde da se nadovežemo na veštačku inteligenciju, može? Naravno, izvolite. Pre neki dan u mom rodnom mestu održan je Sabor Svetog Jovana Krstitelja. Sabor Svetog Jovana Krstitelja... gde su došli više desetina hiljada ljudi. Oni se ne boje veštačke inteligencije. Pa gledajte... Sveti Jovan je preživeo mnoge stvari, znači crkva ili hram Svetog Jovana Krstitelja u mom rodnom mestu, Orljanu, kod Doljaca, na jugu Srbije. Sledeće godine će biti 1000 godina od njegovih temelja. On je prebrodio, ti temelji su prebrodili i tursko ropstvo viševekovno. Ma ne, to stoji, nemojte mi zameriti, nemojte mi molim vas zameriti, dakle to sve stoji, ali to se dešava uporedo sa ovim, čak se te stvari i koriste, ponekad i zloupotrebljavaju. To i jeste tema i hvala vam što ste se javili, jer to jeste upravo to što mislimo da nas štiti, ta tradicija da nas štiti od ovoga. Htela sam sada vas da pitam za ovu, hvala vam puno što ste javili, htela sam da vas pitam za ovu, tu kineskinju i tu devojčicu koju su napravili, jel sve moguće odgovore, boju glasa, apsolutno sve. Je li to sme da se radi? Šta je to što mora da napravi granicu i šta se dešava, dakle, kasnije koristiti tu figuru te devojčice ili bilo koga? Mi svi pomislimo u nekom trenutku, čoveče, šta bi meni baba rekla, šta sad radim? I sad ako ja ukucam, stavim sve babine podatke i ukucam i oni mi ponudi babine opcije, ja ću postati zavisna od toga. A to je negde najniže. Pa vidite, ja na te stvari, ja, znate kako ja, ako se bavite nekom fenomenologijom, sada izvući jedan primer iz toga, ta žena, pojedinačno, vjerojatno izgubila dete, imala je određene, vjerojatno, probleme psihološke, ljudi u tim momentima, da kažem onako kao što klinici kažu, puknu. Tako ja generalno ne obraćam pažnju na te stvari. Mislim, a one koje je napravio setite, tu devojčicu? Pa dobro, ali vidite, ako se setite, ne znam, i psiho filma Hičkokovog. Da. Pa se, glavni protagonista je držao mrtvu majku gore. To su ljudi koji su poremećeni. Znači, jednostavno imaju mentalne probleme, mentalno su bolesni i oni će tu tehnologiju da prilagode svojim potrebama. A ste primetili, već sada su krenuli... Ali nije to trend. Ali jeste trend. I nisu sada ljudi svi odlučili da naprave svoju dupu decu. Dakle, na svakom telefonu postoji opcija animacije stare fotografije. Dakle, vi samo fotografišete babu, dedu, bilo koga, koga više nema, i on izvrti jedan minut kroz neki program i ta baba peva pesmi Kvina. Dakle, mimika... Nije to niti vaše dete, niti vaša baba... Nema, to je jednostavno projekcija toga, znači i neka veštačka inteligencija je verovatno na osnovu svih podataka koji skuplja o vama kazala nešto što vama prije u tom momentu. Mislim, to vam je kao, ne znam, nija, kupili ste ono električno ćebe pa ste ga uključili pa ste se ugrejali. Nije to pretjerana briga. To može sad samo da napriješ, to je program Kodi AI. Uku, daš sve informacije i on samo krene da priča kao ti. A šta je to? Dakle, je li to normalno? Znači ti ga nahraniš? Ti ga nahraniš informacijama i, recimo, pazi, to je vrlo korisna, recimo, stvar. Ok, to je patologija, ajde, da tako koristimo. Ali, recimo, ako tebi treba stručnjak za marketing, ti možeš da učitaš sve moje klipove i možeš sa mnom da pričaš po ceo dan, iako ja nisam tu. I da mi daješ besplatne savete i da koristim svoje znanje. Sve ono što ja znam, pošto, hvala Bogu, imam gomilu klipova na internetu, samo on sve ubaci unutra. Ali na isti način možemo da iskoristimo Teslu, koji bi onda umjesto nas donosio zaključke. Isto, ubacimo sve što je napisao, sve što je shvatio i on može otprilike da razume kako bi on razmišljao i da ti jednostavno daje sve. I da da nešto što bi Tesla u tom momentu za sljedeći zadatak zaključio. On ne može da zaključi nove stvari, još uvek. Ja ne znam gde ovo ide. Ali sve što on i način razmišljanja, kakav on ima i, da kažemo, kako on priča retorički, će onda apsolutno misliš da pričaš sa Teslom.
Koliko je moralno, imamo jedan minut do reklama, pa ćemo da, koliko je, gledala sam i poludila sam, gledala sam snimak na kom David Bowie peva pesmu svojim glasom, peva pesmu Stonesa koju on nije ni doživio. Znači, evo izlazi nova pesma, dakle, od Beatlesa, svi, John Lennon, svi su tamo. Dakle, sad krajem godine. Lennon peva nešto što možda čovek ne bi pevao, pa smeš to da radiš. Možda Lennon ne bi pevao ni tu pesmu Bowie-a, jel smeš to da radiš? To su mrtvi ljudi, dakle, jel smeš da ga stavljaš u ulogu? Pritom su napravili i spot i tako dalje, jel smeš to da stavljaš? Zato treba regulativa da dođe. Zato mi to čekamo. Sada je divlji zapad. Upotrebe su tu, kao svaka tehnologija. Ljudi, auto se zloupotrebi, jel tako? Neki klinac uzme auto i vozi 250 i ugrozi i sebe i druge ljude. To je tehnologija. Ljudi, to je normalno. To se dešavalo. Živimo s tehnologijom 200 godina. Imamo dobru stranu tehnologije, imamo lošu stranu. Znači, imamo kriminalce koji stalno koriste tehnologiju. Znači, kriminalac koji uđe sa pištoljem u banku koristi tehnologiju tog pištolja da uradi nešto nelegalno. Nije to. To meni nije to. To je znači u prirodi čoveka. Znači, u prirodi čoveka je da uradi to. Sasvim je. Ja imam stalno neke lažne profile na Instagramu. Znači, stalno, i onda peckaju ljude za pare, daju. Zašto? Mislim, ljudi se bave kriminalom, na taj način hoće zarade pare. Da li to treba zabraniti? Naravno. Da li postoji način, da li se Instagram sad ulomi da njih ne treba ti, ne znam, mesec dana ga prijavi? Ljudi, to su zloupotrebe. Nećemo mi veštačkom inteligencijom rešiti prirodu čoveka. Čovek je ovakav već 200.000 godina, takav je, tako funkcionišemo, tako, mislim, neki prosjeci su tu, ekstremi su tu. Znači, mi imamo ekstremno ponašanje u društvu, je li tako? Nekada je krimogeno, nekada je jako čudno. Ponašanje te žene je jako čudno, ali ja ne mislim da će svi ljudi čije, ne daj Bože, deca, ne znam, umru, da se ponašaju tako. Evo ovako, šta nam je ponudila mreže, tako ćemo reći, mreže? Sve veći broj ljudi se upoznaje, zaljubljuje i venčava preko mreže. Staj prikaz sebe, i sad čak i da stavimo na stranu filtre za fotografije na kojima ste mnogo lepši nego što realno jeste. Prikazujete isključivo jela koja sam vam uspela, slikate se isključivo u kući koja je sređena i prikazujete tako sebe. Sa druge strane, vama se prikazuje neko koji je već video da ste vi pustili jednu pesmu od Queen-a pa vam prilazi na taj način što koliko tu ima istine i kuda to ide i koliko je tu neistine i koliko lako to može da pukne, verovatno isto kao što može i da upali, to je opet filozofski pristup. Mi znamo da nama biologija to ne dozvoljava. Mi znamo da je miris, osjećaj, feromoni, nazovite kako god hoćete, nešto zbog čega mi ulazimo sa nekim u priču, u vezu i u brak. Ovo nam nudi potpuno drugu filozofiju zajedničkog života, a mladi ulaze samo u to jer je provereno. Zna šta vozi, čime se bavi, koje su mu ambicije, i tako dalje. Pa dobro, vidi, ali ako proučavaš istoriju ljudskih odnosa, naročito romantičnih odnosa, nije baš tako bilo. Pre 200 godina ti ne bi baš se zabavljala sa svojim momkom i, ne znam, gledala feromone, nego bi ti roditelji otišli kod njegovih roditelja, videli da su u dobroj kući i dogovorili brak. Ja imam prijatelje u Pakistanu, pa, dobro, koji dalje su, tako funkcionišu. Da, tu, nema tu zabavljanja i izlazaka. Nego... Najtužnije pesme su i opet nešto ljudski. Pa dobro, naravno, ali veliki broj brakova se tako završava. U Pakistanu se najveći broj brakova, ja imam prijatelje koji je tako oženjen. Znači, u moderno dobe, išli smo zajedno na koleđ. Doveli tako, dobra familija, idemo tako, ćao, doviđenja. Ne pitaš se titomno. I oni se vremeno zavolaše. Tako je bilo. Tako da to, ovaj romantični moment kako se mi danas srećemo, ja mislim da se samo model vraća na neko fabričko podešavanje. Da to ljudi hoće danas dobro da provere s kim odlaze. U ostalom, danas je neki nivo razvoda na 50%. Znači, pola ljudi, da kažem, nekako promaše svog životnog partnera. Ja mislim da je veliki deo posljedice toga baš zato, aha, biramo brzo, biramo, imamo osjećaj, idemo. Tako da, veliko je pitanje ko je tu, ko je tu pravo i kako je. Znam da je to kontraverzno, ali... Da. Vi ste kod nas prvi put i nismo imali dovoljno vremena da porazgovaramo i da se predstavimo na pravi način. Ali od početka, ne znam da li slučajno, nismo dali prostor u razgovoru sa vama nečemu što se zove duša. Da. Mi i Bosna i okruženje, mi imamo i to malo duše. Dakle, to je bez sve ovo čemu smo pričali je apsolutno bez duše. Ali to treba da isključimo ili na tome treba raditi ili i to treba koristiti i da rekažem zloupotrebiti. Evo, možeš da pročitaš sa naslovne strane mojih knjiga šta pišu.
Na naslovu piše, da li su stvorenja bez duše u stanju da uhvate one sa dušom? Ja znam da jesu. Tu ste govorili i o tome koliko mi sudimo o tome kada čovek pogreši. To je jedan moment gde sam ja osetila da smo prozvani. Čovek može da pogreši, mašina za to ima neuporedivo manje šanse. Da li onda... Vidi, pojam duše je nešto što se provlači kroz istoriju i filozofiju već, da kažem, milenijuma. Pojam duše jeste vezan za pojam svesti, koje smo malo pre pričali o tome da i dan danas, bar nauka, nije definisala šta je svest, kako nastaje i zašto nastaje. Pojam duše je vezan sa tim i generalno je neka osnovna podela da ljudi koji su religiozni misle da imaju dušu, ljudi koji nisu religiozni ne smatruju da imaju dušu. Tako da je to i dalje diskusija koja traje. Tako da, koja je uloga veštačke inteligencije u svemu tome, ne znamo ni sada. Znači, cela rasprava filozofska je baš na tom nivou svesti ili neko može, neki moji prijatelji razgovaraju o tome da li će te mašine imati dušu. Ljudi koji veruju u dušu, znači njima je bitno da to biće, da bi bilo priznato kao biće inteligentno, ravno nama, da ima dušu. Gledajte, to je baš pitanje što kažu milijon dolara. Kad ste postavili to pitanje u knjizi, da li praštanje kod ljudi i ljudskih grešaka, mi smo u jednoj od prethodnih emisija zaključili da može da radi bez greške u odnosu na nas i sigurno će biti bolji. Biće brži u trčanju, biće precizniji u izveštavanju, biće možda čak i kreativniji u šivenju, ali ono što ne može je da kada ne uspe, tako smo i završili u stvari jednu emisiju, kada u svemu tome ne uspe i ne bude najbolji, ne može da ode sa nama na pivo i da pričamo kako smo propali. E, to je to pivo posle, kad nismo najbolji. U metasvetu može da... U metasvetu se već dešava. Ali taj osjećaj da nismo uspeli i sedimo na pivu i kao kako smo upropastili članak, emisiju i tako dalje, i da sedimo kao dva luzera i da pijemo to pivo čak i bez razgovora, nego onako u pogledu sa sve onim rastajanjem, sutra će da bude bolje. Mislim da je to taj segment gde ćemo reći duša. Ono što biramo jeste... Ako mogu samo dodam jednu stvar, mislim, gde je isto velika borba. Znači, imate stvar koja se zove spisizam. Znači, to ono što sam ja preveo na srpski kao vrstizam. A šta je vrstizam? To je sada, to je jedan novi pokret u svetu gde vi kao ne smete budete antropocentrični. Znači, ne smete da verujete da je čovek u hijerarhiji broj 1, nego morate ostalim vrstama da stavite na istu ravan. Čak toga da su gospoda koja su osnovala Google bila u raspravi sa Elonom Muskom, zato su se i posvađali, došli do toga da ti ne smiješ da diskriminišeš sada protiv veštačke inteligencije, da moraš da je daš sva prava kao što imaju ljudi. Ja sam vrstista, što kažu, i to ne verujem da tim bićima, kakva god bila, kako god definišemo svest, imaju dušu, nemaju dušu, ne zanima me. Mislim da je to tehnologija koja treba da nam pomaže u raznim aspektima, u ekonomiji, medicini i tako dalje, ali da je stavimo na isti pijedestal kao gde smo i mi, to će biti početak našeg poraza. Mislim, ja bih se samo nadovezao. To znači da se vraćamo u lanac ishrane i više nismo na prvom mestu. I to je problem. Ako mi dozvolimo, kažemo, ok, ajde sada svima da damo, evo šta god treba, evo da ajde, nahranimo ga svim informacijama, dajmo mu sve. Zašto bi to uradili? Mislim, to ko sebi da pucamo u nogu. Tako da, ja mislim da ne možemo da zaustavimo ovo i istraživanje i napredak veštačke inteligencije, ali mislim da možda bi trebali da razmislimo o implementaciji tih softvera. I u implementaciji, da ne treba odmah da izlazi sve na tržište, da krenemo da masovno upotrebljamo, jer mi nikada nećemo moći da zaustavimo istraživanje na tom delu i traženja sve boljeg i boljeg modela. Ali da ga odmah dajemo ljudima, da se to koriste, da svako ima dostup, da radi šta god hoće sa tim, to je veoma, veoma. I što je najgore, u IT sektoru postoji ideja kad je nešto 80% završeno, stavi ga na tržište. Znači, nije čak i ovo što mi imamo na tržištu, to nije 100% završeno. To je samo 80%, što znači nema kontrolne mehanizme, ne znamo da li radi, koje probleme kreira. I nije da smo ono kao izmislili peglu, pa kao, ok, ajde, može da napravi požar u zgradi. Ne, ova tehnologija može da napravi mnogo, mnogo ozbiljne probleme i drugi problem... Ajmo da uđemo u probleme. Evo, sad ću da kažem prvi problem. Šta je? Znači, ok, ajde da kažemo nuklearni rat. Znači, mi da sada se svi sednemo ovdje i da razmišljamo kako da napravimo nuklearnu bombu, nema šanse, treba nam je siromašeni uranijum, svašta nešto, da bi napravili ozbiljno neki problem na zemlji. Ovdje može dete koje ima dostup do interneta i ima veštačku inteligenciju na prstima, može da napravi haos totalno.
Mislim, haos, bukvalno može da mu kaže generiši mi sajtove koji će da izgledaju isto kao Banka Inteza, ova, posej linkove svuda po Facebooku, Instagramu i uplaši ljude da moraju da provere svoju šifru. Svi će da krenu, pa pap, odjednom gomila tih stranica će se pojavi, odjednom će ovaj da prikupi sve te... Znači, može dete najobičnije da napravi mnogo velike probleme. Ovo je banalni problem, sad zamisli to, što se kaže, na skali nenormalne. Da kaže, ok, napravi virus koji se razmnožava po vazduhu i koji se preko fotosinteze u stvari razmnožava i poubije sve ljude. Neko, zato što je tinejdžer, se naljutio na tatu. To je problem, da je toliko dostupno i toliko je opasno. Ajmo na one koji su nam bliži. Birati ženu, birati muža i birati predsjednika možda suštinski je slično. Maksimalno će se koristiti i već se koristi u kampanjama i mi vidimo da je previše političara koji govore baš ono što mi mislimo i gađaju probleme koji baš nama predstavljaju najveći i tako dalje. Mi znamo da su to prikupljeni i zloupotrebljeni podaci. Imat ćemo i mi kampanju, vrlo brzo. I pojavit će se svi oni koji imaju veštačka inteligencija iz naše kuće iznela sve probleme, slatkorečivost, pronaći će fizički lik koji najviše odgovara o onome u šta mi imamo poverenja, da li je to ono stariji brka, sede, glave, krupniji, ne znam, dinarski tip. Moja mama ako treba. Može bukvalno da generiše, pazi, evo pričali smo za vreme oglasa o deepfake tehnologiji, to su, znači, ne znam, vidimo Tom Cruise-a ili već Obamu koji uopšte nije to rekao čovjek, ali ista faca, sve isto. I sad ti gledaš video gde ti ne možeš više da veruješ svojim očima. Znači, i to je već tehnologija tu. Znači, mi danas možemo da generišemo video sa predsjednikom našim koji će apsolutno da priča nešto što nije istina. Tako da, sad dolazimo, i to je tehnologija svima dostupna. To treba malo da znaš nešto, da uradiš. Znači, za pola godine će već svi to raditi, bit će filtri, bit će sve. Dolazimo, znači, u jednu fazu naših života gde mi više ne možemo da verujemo našim očima onome što vidimo niti na televiziji, niti na internetu. To će biti vrlo čudno vreme. Vrlo čudno, jer će biti toliko prevara. Biće, pa evo, Petar je rekao. Biću ja svuda po internetu gde ću pričam potpune ludosti koje nikad nisam rekao. Tako da mi moramo da se pripremimo na to vreme i da razumemo šta to donosi. Ja ne znam šta to donosi, ali očigledno jednu dinamiku na koju mi sigurno nismo spremni. Dotakli smo se... I bliskog poslednjeg vremena. Otprilike, pa da. I po mnogim opisima niste prvi koji pominju da jesu došlo poslednje vremena. Bravo. Sada prikazuju to, biblijski poslednje vreme i sad govore o povlačenju Eufrata, bilo čemu što se pominje u Bibliji je prikazano. Kada to isto probate da izguglate, povećanje ove reke, one, pa se tu pominju tačno koji delovi iz Biblije za zadnji deo, to nije tako. I to je već zloupotrebljeno i ja sam već u prvom klipu poverovala da je zadnje vreme u pitanju. Šta me nateralo, osim toga što ne veruješ ničemu? Svemu Boga, naravno. Naravno, ali ja, moja duša, evo zato se vraćam na to, nije bila spremna na to i ne verujem da odgovara tom vremenu. Koliko duša ima ili nema smisla u ovom vremenu, kako je negovati, kako je čuvati, gde je bezbedno, a onda i gde je pametno? Kafana i crkva. Ne, pa gledajte, ima naravno sve to deo života, naravno. Verovati, ne verovati u dušu, mislim, to je sad stvar. Znate, ne postoji ni jedan veliki čovjek, ni jedan veliki naučnik koji nije, recimo, verovao Boga i u duhovnost i tako dalje. Ja sam konkretno u Boga koji nije verovao. Ili ih je vrlo malo, nešto ispod 1%. To opet govori nešto, da su ti ljudi od Tesle pa na ovom, da zovemo ga kosmički razum, zove ga informacija moto, zovemo ga kako hoćete. Šta je problem naše civilizacije? Pa taj tehnicizam, znate, to je taj problem. Mislim, vi kad pogledate kosmos, koliko je on savršen, vi shvatite da on nije mogao nastati nekim Big Bangom i tako se održavati. Kad su 2009. DNK, koliko je savršenih informacija u njemu. Znači, mi smo, to je naš softver. Taj softver je neko savršeniji, neko pametniji dao. Dakle, kao i tu dušu. E sada duhovnost, šta je duhovnost? To osjećamo,
To osjeća svako. Znate, da li treba dati računaru prava ili ne treba dati pravo, mislim, za mene to nije, to mi nije nikad napalo na pamet da razmišljam da dam kutiji ili automobilu ili bilo čemu neki status nekog prava koje on nema. To je kanta. Razumete šta hoću da kažem? To je obična kanta. Dakle, ne može i uvući mi u takvu neku vrstu diskusije, u stvari, da uđem kao što su maski i ovi radili, daj, molim. Mislim, to je potpuno van pamet. Je li to ono, seljačenje će sprasiti svet? Pa to je, da vam kažem. Mi imamo ovde, znači, ništa neće biti što već nije bilo. Mi tu, taj metasvet, odnosno, taj metasvet mi imamo odavno. Dakle, mi odavno imamo, konkretno metaverzu, sad je bilo u maju 2023. Dakle, bile su dve velike tribine u Davosu posvećenja metasvetu. Zašto nam taj metasvet, metaverzu svet? I vrlo je propalo to. On je namenjen za običaj naših ljuda, mi budemo besplatni. Kao što je ova nesretna žena iz Kine napravila besplatno svoje dete. On je namenjen za nas. Za nas pezane, za nas kmetove. Druga vrsta besplatnosti je namenjena za njih, koji su finansirali sve ono. Oni imaju taj reverzion inženjering od 29. ili 50. kada će se sjediniti sa mašinama. Kada će oni postati biomedicinski, će biti definitivno oni ispred, ako se naravno obistini sve to, a ne sumnjam da neće da se neki način oni uspeti reverzibilnim inženjeringom da prebace svoj mozak tamo, pa da prebace, pa da brže razmišljaju i da budu to što hoće. Dakle, apsolutno ti neki biomedicinski, dakle, napredniji od ovih pezana koji će imati svoj svet metaverzuma. Ali, kažem, to je otkad je sveta i veka, uvek je to tako bilo, još od Platona, ko će vladati državom. Dakle, vladaće najpametniji. To nisu najpametniji, znači, nokratija. Znači, to su oni koji su najplemenitiji. Imate, ne znam, kod Saint-Simona, koji je prosvetitelj francuski, koji je tražio da se, koji je, te, on je izuzetan je bio intelektualac u vremenu, koji je tražio da svetom vlađe njih 21 njih. Znači, oni će se zaklinjati, ne znam, na Newtonovom grobu. Tri filozofa, tri fiziologa, tri biologa, tri slikare, tako. Znači, to je taj svet elite. Imate Xi klub kod ovoga Huxleya, Thomasa Huxleya, oca od Aldusa i ovog drugog Huxleya što je osnovao posle. On se zove Julian Huxley. Dakle, on je taj Xi klub koji je napravljen 860 i neke godine. Dakle, to je Xi klub, on je vreme kada su nastali univerziteti, Cambridge, Oxford i tako dalje, svi ostali britanski univerziteti, on je taj koji je birao, odnosno taj klub je birao recimo 19 prvih pozicija na fakultetima britanskih. To je ta dan danas tako, kod Fabijanaca. Bertrand Russell je prvi Fabijanac i otac u krajnjoj liniji, otac informatike. Dakle, šta su Fabijanci? Fabijanci, između ostalo, bio je to i Orwell i Huxley. To su ljudi bliski laburistima koji su projektovali svet, ali zvali su se Fabijanci po onom generalu Fabijanu koji je pobedio Hannibala, nikad se nije borio s njim. Znači, prožimanjem je kroz društvo, pravljaći taj neki socijalizam, laburisti socijalizam, dakle, ali ne demokratski socijalizam, nego administrativni socijalizam, znači upravljanje svetom. Kad smo već kod recimo Orwell je pali Fabijanac. On je, Fabijanski pokret je napravljen, to sam recimo sad pročitam, pošto nešto sam radio, 1884. godine. I sad mi smo mislili da je on izdao, on je knjizdao onoga, ovog 1884. izvode 1948. Mi smo mislili da je to inverzija na godinu. Ne, on je na osnovu stogodišnjice Fabijanskog pokreta koji je vodio, kažem, koji i dan danas postoji. Dakle, oni su integrisani apsolutno i sa Saulom Balinskim i sa ovim Strausovcima. To je jedna struja. Ovo nije teorija zavera. To je jedna struja u svetskoj politici koja tako ide. Dakle, kastinska struja. Dakle, postojaće škola za mene i škola za tebe. Postojaće znanje do kojih ja mogu doći, do koje ti mora doći. Dakle, da se vratim na Orwella, dakle, ono što je interesantno, on nije pisao o Staljinovoj, Rusiji i Sovjetskom savezu. Ne, on je pisao o svom Fabijanskom, o svojoj Velikoj Britaniji, o tome kako se projektuje svet. Veliki brat. Onda je, pošto je Huxley bio njegov profesor francuskog jezika i on ga je uveo u svet Fabijanaca, on je posle imao ona čuvena pisma njemu, ne, ti grešiš, mi ćemo svet pogoriti tako da on voli svoje ropstvo. Dakle, mi se vraćamo na ta vremena, ali to je, kažem, ništa neće biti što već nije bilo i to je od istorije, kažem, još od Platona. Mi kad govorimo demokratija, najsavršeniji oblik upravljanja, ma nije demokratija, teror gomile, teror većine.
To je prava definicija demokratije, teror većine. Jer većina nije u pravu. Ja kad govorim, ja govorim otvoreno, mislim ono što mislim, i ovaj, kad se skupe ljudi oko skupštine, pa dobro, tražite vlast, nećete izbor, kako mislite da se dobije vlast, ako se baci Biedermajer, razumete? Znači, pa ne, ovdje je vlast postala Biedermajer, koja se baca nekom nešto obeća. Mislim, tako da kažem, ljudi, ne plašim se ja ni veštačke inteligencije, ni toga što je za mene, recimo... Pa čega se plašite? Šta? Pa ja se samo plašim ovo što mi... Ne, ali mi ovdje vodimo jednu vrlo prizemnu diskusiju da li postoja duša ili ne postoji duša. Ja mislim da svi mi znamo da i tekako postoji duša, da imamo dušu i ako ih nemamo, onda je već to problem, znate. Ako je nemamo, onda se poistovećujemo sa onim sociopatama koje vode ovu priču. A to su sociopate. Šta su sociopate? Sociopate su upravo ovi. To je mašinska inteligencija. To su ljudi koji su moćni, koji burno reaguju, ali predvidivo reaguju. Isto kao što reaguju mašine. To su sociopate, organizovane sociopate koje vladaju svetu. Imamo, s jedne strane, imamo Boga i s druge strane imamo Lucifera. Ovo je luciferijanska priča. Klasična luciferijanska priča. Šta zamenjuje Boga? Pa zamenjuje mašina. A ja vam kažem da ni ta mašina, ni ova večka inteligencija, apsolutno nikakve veze nema sa kvantnošću i sa duhovnošću. Dakle, da je to još jedna podvala nauke, kao što je, recimo, kao što mi imamo prazno prvo mjesto na Mendeljevoj lestvici, gdje je bio, recimo, eter. Isto kao što ovdje, recimo, nemamo ovaj kvantnost u onom smislu da informaciju, kao što je ovaj akademik Montaigne, ovaj Francuz, ovaj divni što umre prošle godine, ispričajući se priču za njega, upoznao je, inače, veliki obožavatelj ovaj Novaka Đokovića, upoznao je Novaka Đokovića i umro. ne, čovjek je, Novak Đoković odbio da igra, znaš, zbog onoga, na Australijan Openu, ali tada je bila korona. I pošto je on bio prilično skeptičan prema celoj toj priči oko korone, naš dopisnik ga zove da pojasni svoj stav, kaže, hoću ako mi upoznate sa Novakom Đokovićem. I onda su oni stupili u kontakt i sljedeće godine čovjek umro. Šalim se, mi se tako zezam uvek. Ali kažem, ta kvantnost na kojoj se radi, inače, Montaigne radi na lekovima, dakle, na pamćenju ćelija, ali ne na ovoj osnovi. Dakle, vrlo je značajno. Znači, telo pamti kada je bilo zdravo i na taj način se pravi terapija. To je kontraterapija. Svim ovim terapijama ti si govorila o protokolima. Dakle, o protokolima za sve što se pokazalo da su to protokoli farmaceutske industrije koje su njima u interesu. Ne, ovo je jedna druga vrsta nauke. Isto je francuski izum iz 88. godine, Jean Benevisto, pamćenje vode, ali nije tema. Biće i to tema. E sad ovako, kaže, Vuje je rekao mašina na mjestu Boga. Ali mi, stvarno, kad ovako rezimiramo šta sve može da se zaključi i da pokupimo šta je problem u društvu, koja su najkvalitetnija rješenja, gdje pronađemo elemente za ta rješenja i ta stalna ispitivanja javnog mnjenja, to je punjenje tih podataka za veštačku inteligenciju, onda se postavlja pitanje šta će nam skupština, premijer i predsjednik. Dakle, veštačka inteligencija može da reši šta je sistem, ali jeste tako. I dakle, da li postoji ili ne postoji neka figura od krvi i mesa koja će to da sprovede, postalo je manje bitno. Pa mora da bude bitno, zato što smo mi ljudska bića, mi ne možemo ovo što pričamo, što bi damo nekom šporetu da odlučuje o nama, mislim, realno gledamo. Ne, čekaj, to je agenda 2030. Pa dobro, ne kažem da nije, ali ako smo mi idioti da to dozvolimo... Sveti Graal. Prema agendi koju sledi ceo svet. To se uklapa, to jeste problem. Ove svi primjeri, mi smo imali našim terenima, Ljotić je isto imao 300 izabranih i ne treba nam parlament i ostalo. Znači, postoje li ti, to su, da kažemo, pokreti politički, ideološki, koji su bili tu relativno skoro. I neki od njih su se prelili u taj elitizam. Ja sam to vidio u dijaspori, gdje je to kao neka srpska elita, ono što kao Ljotićevci. Govore, srpska elita, jeste vi normalni. Ali ljudi prihvataju te stvari. Lepo zvuče, zanimljive su i sad kao ko će bude elita, pa ne znam, imam softver. Softverska aplikacija zvuči super, rešiće nam probleme. Mi zato zaista moramo, ja se ne zalažem da internet prvo mi ostavimo pod državnu kontrolu i da bude regulisan. Mislim da je Srbija jedna vrlo unikatnih zemalja gde internet nije nacionalizovan, što je vrlo zanimljivo. I onda se, šta je rizik sa time? Rizik sa time je da onda pristup našem internetu može da ima bilo ko iz inostranstva. Jer nije regulisan i nije suveren internet. I može bilo koja služba, neko tamo sedi, dalje u Lengliju, dalje u Zimbabve, u Južnoj Africi, može da ima pristup internetu jer je on slobodan.
Tako isto i bilo koja ovo sa igračkama ili bilo softverske upgrade softverskih aplikacija koje ima da li svaki telefon ili igračke ili aplikacije na dečijim telefonima mogu bez kontrole da budu upgradeovane jer internet u Srbiji nije suveren, nego je udruženje građana kontroliše internet. Prema tome je slobodan, može svako da mu priđe. Ja sam bio frapiran jutros gledajući jednu drugu televiziju sa nacionalnom frekvencijom gde čovjek sedi i bukvalno daje instrukcije kako se pristupa dark webu. Ja nisam mogu da verujem da tomu smeja se dozvoli. Znači on sedi, znači ono, nacionalna frekvencija ne veze sa vama i on daje i kako i gde i koji browser, koji je ekstenzija, ona nije HTML, nego ne znam šta. Mislim, si kažem, ovo je čovjek lud, ovo treba uhapsiti. U nekim zemljima se hapse ljudi koji daju instrukcije. On daje javno instrukcije. Znači, zato kažem, mi moramo, nije šta je demokratija, šta je sloboda, a šta je ugrožavanje bezbednosti građana. Ugrožavanje bezbednosti građana je kad može svaka budala da obezbedi pristup bilo čemu. Mi smo naučili, navikli i pristali na to da mediji podižu tenzije i šire mržnju. I to se radi nekako... Ili instrukcije kako da se pristupi dark webu. Eto, ima i to. Da. Nevjerojatna stvar, ja nisam mogu da verujem. Gledam jutro si kaže se, je li ima neko normalan ovdje? Nema. Primećujem. I uglavnom umemo to da radimo, ali mi smo do sada to radili nekako instinktivno, stihijski. I to je nekako bilo čak i, ne znam, to je svako po svojoj proceni radio u skladu sa situacijom i uglavnom sve za isto, za share, za rating, za nizašta, za platu, bukvalno za platu. Sada je mnogo opasnije. Pričali smo kako se prave preko mreže i ko se targetira kampanje protiv određenih ljudi. I to već sada, ovo što kaže Pera, može neki klinac da napravi, ajde i na stranu da staviš da je neko rekao to što nisi rekao. Može da iskoristi svaki segment tvoje grimase, emocije, rečenice i da napravi jednu bombu. Tačno, da sklopi jedan video, da targetira i da se to pusti. I to će se dešavati. To će se dešavati vrlo brzo. Već sada se dešava, samo za marginalne. Neke moje prijatelje koje su žrtve toga, moram da priznam. Mislim, nije važno da se slažem ili ne slažem sa njihovim mišljenjima. Koje su zabranili upotrebu svog imena. Dakle, to je trenutno u Hollywoodu. Pa to jeste kraj istine. Geoffrey Hinton iz Google je izašao zato što je ovo ovako način, mislim, mi govorimo isto stvari, nije regulisano. I neće da ga reguliš. Teško da će da se reguliš. Neće da ga reguliš. Sada trenutno dešava, znači, dovoljno je 3 sekunde vašeg glasa da može da se napravi klon vašeg glasa. I onda vas zove žena, muž, šta god, kaže, e, molim te, daj odmah uplati, ne znam, 1000 evra na ovaj račun, drže me, prebiće, pa, spusti slušalicu. U Australiji je bio član parlamenta koji je bio žrtva toga. Niko nije verovao tim stvarima jer su ljudi sa percepcijom iz vremena čitanja knjiga i pisanja gde je član parlamenta bio targetiran da je, ne znam, koristio neku karticu, pa ne znam, prostitutke, pa ne znam, čuda neka. Čovjek bio sahranjen politički. Sada kad znamo o tehnologiji te neke stvari, kažeš, pa da, vidio, čovjek je bio žrtva tog targetiranja. Ali to može sada da radi bilo ko. I sada je... I sada je kasno. To su alati za to. Da, to su, trebao si da budeš programer, pa ne znaš šta. Bukvalno mogu ti sad izdiktiram sajtove gde to možeš da uradiš. 2 minuta posle. Mislim, moja agencija koristi to u neke kreativne svrhe, da napravimo, ne znam, nije takve stvari, ali može apsolutno da se zloupotrebi. Može da se zloupotrebi. Ja sam se bavio tim tehnologijom Ministarstva odbrane i kad su dođe ovi Izraelci, oni uglavnom se bio baviti. Mi možemo ovo, možemo ovo, možemo ono. Ja se mislim, shit. I onda ukapiram svi direktori kod nas koji se bave visokotehnološkim stvarima za snabdevanje, kupovinu ministarstva, svi imaju stare Nokije. Znači, niko nema ove nove telefone. Ja kažem, aha, zato ovi tipovi su vidjeli sve ovo pre mene, ja sam sad stigao da vidim. Tako da generalno... I opet Marić ispo najpametniji. Pa ne, sa starom Nokijom. Pa da, zato što to je način, ako želite da se zaštite od takve stvari, evo ja drugara, spominjem ime, vođe navijača, mi smo skupili ekipa, 20 godina mature ćemo da slavimo, 30 stvari mature, on jedini ima staru Nokiju, rekao je ga čovjek pametan, jedini zna znanje, mi svi ostali ono, kao zezamo se. Ali ne, realno gledano, to jeste način, jer način zloupotrebe, znači, ako se koristi u kreativne svrhe, ako se koristi za zdravlje, za lekove, za napredak čovečanstva, to je fenomenalna stvar. Problem je što vrlo često može da bude upotrebljeno. Ja kažem, možda gledaocima to trebaju stvarno da razmisle o ovome, da naprave neku lozinku sa svojim najbližima,
ako se kojim slučajem tako nešto desi, jel se dešava, samo kaže, reci lozinku. E, sad, ako ovaj ne zna, to je to. Mm. Znači, to je ono, jedino što ja razmišljam kako eventualno se zaštitim od toga. To će sada se... Jel on će da pozove 100 brojeva? 5 će da uplati. Da. Njemu super. Meni se dešavalo, pazite, ja sam posle išao na godinama kasnije da mi daju kao demonstraciju kako to radi. Vama može da se desi, znači samo prosto, analogna tehnologija, znači to, zamislite sad digitalno koliko je to bolje. Znači vi možete da dobijete SMS poruku za koju ste ubeđeni, koju vam daje notifikaciju da je od vaše supruge, deteta ili šta ja znam, da vam traži ili da šalje informaciju nekoj, da vi mislite da razgovarate s nekime, mi se to desilo, i gde kao, aha, pa šef mi je rekao, pa ja planiram to, a šta, kako ti planiraš sljedeću nedelju, da u nekom momentu ja mrzim da kucam, zovem tu osobu i kažem, daj da te ne gnjavim, pitaš me to je bolje, lakše me ti kaže, on kaže, o čemu ti govoriš? Ja kažem, pa sad sam dobio, razmenili smo nekoliko SMS poruka u vezi toga, kaže, ne. Znači, notifikacija, sve, to se dešava. To je, pričam o pre 5, 6, 7, 8 godina. Bukvalno čuješ glas. Kako da ne veruješ glasu svoje žene koja kuka i vrišti, obavezno odmah sada uplati? Prebaci mi pare, Western Union nam nije važno. To su sekunde gde čovjek reaguje, neće ništa razmišlja, ajde, idemo to. Ja kažem, to nije fantastika koja što će biti sledećeg godina. To se dešava, to se dešava već cele ove godine. To je već krenulo tamo negde, pa ja mislim u aprilu već su krenule te prve prijave da im se to dešavalo. Tako da, zaista, mislim, nije poenta da mi sad širimo paniku. Poenta je da ljudima kažemo šta se dešava i ljudi zaista moraju da razmišljaju na drugačijem nivou. Nije ovo više vreme kucaćih mašina. Ja kažem, evo, bit će evo izbori. Glavni rat će da se vodi preko deepfake tehnologije, vidjet ćemo. Ajmo da objasnimo šta je deepfake. Znači, deepfake tehnologija omogućava da neko na nečije lice stavi drugo lice. Možemo da vidimo Vučića, da nešto priča i čovjek apsolutno to nije rekao. Ili opet nekog iz opozicije. I mi ćemo polako da steknemo stav do određenog kandidata, iako ćemo sutra preko sutra da kažemo, ma ne, nije to on rekao, ali nama u podsvesti ostaju te slike. Da je on nešto pričao, da je lupo glupo, da je što god. I odjednom ćemo da, tako će da se uruši verovatno njihov kredibilitet i na taj način će da se vode borbe politički. To će sigurno biti odlučujuće oruđe na sledećim izborima. Ajmo onda da probamo da definišemo šta je smisleno i bezbedno. Dakle, ovo sve što smo čuli je opasno, lažno. Pa znate kako, tehnologija uvek dođe prva, pa onda dođe regulativa. Mislim, imamo razne bojazni, imamo razne probleme sa ovom tehnologijom. A šta umeđu vremenu? Evo, čuli ste. Ništa. Mislim, zašto ja idem okolo i insistiram na regulativi zakonskim okvirima? Zašto je to jedini način? Znate kako, kad ste smislili automobil, niste imali polaganje vozačke vozne, niste imali stop znakove, niste imali semafore, niste imali sve ovo što je potrebno danas. Danas se znate, ali tako, uđete u auto, napijete se, napravite haos, znaju se konsekvence. Pre 100 godina se nije znalo. Znači, tehnologija uvijek dođe prva, pa onda dođe regulativa. Zašto? Zato što ljudi koji donose zakone nisu vični tehnologiji. Nikad nisu vični. Znači, evo, uđete u naš parlament, kada vidite ko je tamo, sve vam je jasno da tamo veze niko nema manje više sa tehnologijom i sa, naročito sa tom cutting edge tehnologijom. Tako, uvek je razvoj tehnologije pratila i fobija. Mislim, to je od onih ludita slavnih, kod nas smo imali, na primjer, šinofobiju. Kod nas, znači, imali smo šinofobiju, naši seljaci su pucali na vozove. Zašto? Pa plašili su se prvo fundamentalno. Uvek je taj strah dvostojan. Prvo, ekonomski. Strah od gubljenja radnog mesta. Znači, dolazi neka tehnologija, zamenit će me, ja neću imati čega da živim. To je racionalan strah. Racionalan strah. Znači, ako živiš na određen način, imaš određene prihode i zadovoljan si na ovaj način tim životom, normalno je da se plašiš za svoje radno mesto. Drugi strah je taj fundamentalan kako će ta tehnologija promeniti naš život. I uvek do sada bar, do sada, mislim, imamo jednu veliku razliku danas. Do sada mi smo se prilagođavali toj tehnologiji. Znači, donosili smo zakone i o aviosaobraćaju i o ovom običnom saobraćaju. Regulisali smo svaku vrstu tehnologije. Kažem, opet kaskamo za ovim zato što je tehnologija sad... Mislim, mene iritira zato što veštačka inteligencija nije nova tehnologija, ljudi. Ovo postoji decenijama. Ona se razvija. Kažem, ubrzanje koje se sada dešava u razvoju veštačke inteligencije je radikalno drugačije.
Sad, da li se približavamo singularitetu, ne približavamo to, sada postoje razne argumentacije. Da li ćemo doći do tog momenta kad ta veštačka inteligencija postane inteligentnija od nas i onda krene rapidno, pa postane 100 puta pametnija od nas, pa 1000, pa 1000000 puta. To su sada neke fundamentalna pitanja, jer zašto se ovoga puta stvari razlikuju? Ovo je prvi put da stvaramo sebi konkurentnu inteligenciju. Znači, automobil nije inteligentan. Koliko god je on danas pametan, pa može i da vozi sam, skrene levo, skrene desno, daleko je on od neke fundamentalne inteligencije. Ovog puta mi pravimo neku konkurenciju sami sebi i to je pitanje, zato ja mislim da sada moramo biti i brži i moramo da imamo taj društveni dijalog o tome kako, znači, evo u Srbiji imamo, ne znam, 6 i nešto miliona ljudi na planeti, imamo 8 milijardi ljudi, znači moramo da imamo taj dijalog društveni kako to da regulišemo, kako da regulišemo deepfake, kako da regulišemo ako ta majka hoće da napravi svoje to, nažalost, dete. Znači, sve to, znači, moramo stvarno da regulišemo zato što ćemo napraviti haos sebi od života. Zamislite da sada nema ni ulica, nema semafora i sad svi idemo mi kući našim. Znamo šta bi bilo. Već bi sutra bio opšti haos. Tako da je izuzetno bitno da ova ultra razvijena tehnologija vidi i razvijenu regulativu. To je ključ. I mislim da je problem, samo da se nadovežem, mnogo brzo idu stvari. U novembru ChatGPT, znači trojka je bila na nivou tamo negde 6-godišnjeg, 7-godišnjeg deteta. Da. Trenutno je on na nivou 14-godišnjeg deteta. Opa. Znači što nije prošlo nije godinu dana. Tako da... Brzina kojom se radi. Brzina, i pritom, mi ne razumemo, mi non stop razmišljamo o linearnoj, kao svake godine si stariji za godinu dana. Ovo ide eksponencijalno. Krivulja je ovakva. Tako da verovatno za par meseci će onda da bude... Nauči jedan grad, nauči svi. Problem je koliko brzo će država da reaguje, da možda stvarno se stvar ne otrgne kontroli i da... Pero, koliko traje ljudska pažnja? Dakle, deca su nam se svela na klipove 30 sekundi. Koliko traje ljudska pažnja? Ok, znači, ljudska pažnja u stvari traje dok imamo mi nešto od toga, dok dobijamo vrednost. To je stvar. Ono što sada radimo, bar u mojoj struci, mi sabijamo tu vrednost što gušće da bi je preneli, da bi u stvari skratili, znamo da ljudi hoće šta je sledeće. Tako da zbog toga, evo recimo tipičan primjer, Reelsi na Instagramu ili TikTok, ili znači short format video, mi to tako zovemo, su stvarno adiktivni postali. I zahvaljujući faktički algoritmima koji vrlo brzo uče šta mi hoćemo, šta nećemo, recimo naše agencije toliko optimizuje sada te klipove koje proizvodimo da vi ne možete da verujete. Mi recimo, jedan klip od 30 sekundi mi razbijamo na 6 delova, na udicu. Ok, znači svaki klip je sastavljen iz par delova koje mi znamo kako da vam zadržimo pažnju. Prva stvar je recimo hook, udica. Nešto mora da se desi u prvoj sekundi gde će vama palac da se zaustavi. Prva stvar. Recimo, ovaj klip može da vam spase život. Gaš, ok, ajde da pogledam klip, neću poginem bez veze zbog klipa. Onda ulazimo u nešto što se zovemo rehooking, odnosno da vas povežemo. Znači, to je sledećih 7 sekundi. Mi znamo da tamo posle 9. sekunde ljudi retko odlaze sa klipa jer su se već investirali. Kažu, ok, ajde da vidimo šta je. Kao, u ovom klipu ćemo da vam objasnimo kako bla, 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 bla. Posle 9. sekunde mi statistički znamo da možemo da smanjimo ritam, spustimo muziku, više nema onih ludačkih kadrova. Onda ulazimo u vrednost klipa, počinjemo da dajemo vrednost to što hoćemo da kažemo i tako dalje. Onda ide, ne znam, call to action, šta mi hoćemo od njega, da li hoćeš da zapratiš, komentarišeš, idi kupiš, tako. Tako da kažem, došlo je na nivo u stvari inženjeringa, to sami klipovi... Koja emocija je učestvuje u tom hookingu u prvom? Ok, sve zavisi koga mi targetujemo. Mislim, trudnice ćemo da targetujemo na jedan način. Automehaničare na neki drugi način. Tako da, sve zavisi, znači, koji segment napadamo. Ali mora da ima nešto što se najčešće prodaje. Sve zavisi. Pa mislim, gledaj, kao seks prodaje. Ok, da, jeste. I dalje. Ali, naravno, ali ne znači da druge stvari ne prodaju. Da, seks, zato što jednostavno nemamo odbranu od toga. Krenu, znam, hormoni i sve ostalo. Ali kažem, ne znači da neko interesovanje nekoga u tom trenutku može da prevlada sve ostalo i kažemo, aha, ovog čovjeka pa zanima nešto apsolutno kritično za njegov život i da se nalazi u tom trenutku, ne znam, čovjek se ženi. Ok, mi možemo to da detektujemo, jer obično 6 meseci od veritbe znamo da je tu negde, to smo naravno na Facebooku odavno dali i znamo kada su otprilike ti segmenti aktivni,
testiramo ga, kažemo aha, to je taj segment, stavimo ga u jedan malo veći, počnemo da ga hranimo informacijama, prodajemo od Burme do venue-a gde će da bude i tako dalje. Tako da, ok, tu ide onda. Ljubav, emocije se guraju, takve stvari i na taj način ga pridobijemo. Sa druge strane, neko koji je, ne znam, ja, neki klinac, pa ne znam, se loži na neke određene stvari, opet tu možemo da mu, ne, tehnologija, igrice i sve ostale stvari. Tako da, kažem, nije jedna emocija, nego je to malo kompleksna stvar, jer mi prvo moramo da saznamo ko je naša ciljna grupa, šta njega, gde njemu zaigra srce, što mi kažemo. Kada mi dobro detektujemo šta u stvari on hoće, onda kreće taj content da u stvari pokriva te rupe i da počinje da govori. Da zaigra srce. Da li su kod nas veći i dominantniji strahovi ili nade? Da li se pre igra na sliku novorođenčeta ili se pre igra na... Da kažemo, mi smo evoluirali tako da nam je mnogo bitnije opasnost nego neka nagrada. Tako sam tako mislila. Da, tako da mi ćemo pre da reagujemo ako ono, je pazi medvedi za tebe, nego ono kao, jao, znaš, Nikola je preveo baku preko ulice. Ja, zanimljivo je sve, toplo, ali meni je bolje da ja saznam da me medved ne pojede. Tako da igranje sa strahom i sa tim nekim apsolutno funkcioniše i to ljudi koriste, što u stvari, da kažemo, za neki marketing nije toliko dobro, mislim. Da kažemo, ja ne volim to da koristim, jer to je u stvari malo onako ucenjivanje ljudi, može, to dolazimo do manipulacije. Jer najlakše je ljude da staviš u strah i onda da ih kontroliš, što političari odlično znaju. Majestralno rade. Znači, ljude u strahu dosta lakše kontroliš, kaže ćuti, može još god, dajde ćuti, ne pričaj, daj beži, vidi, nema struje, ma dobro, nema, ma dobro, super, daj glasamo i dalje za istu opciju da nešto, da ne bude još gore. Tako da kažem, generalno, trenutno smo, ja zato mislim da pogotovo taj short format video, mi nemamo stvarno odbrambeni mehanizam od toga. Jer obično šta se radi na tim klipovima, nisam završio, kraj je katarzičan zaključak. Svaki klip mora da ima katarzičan zaključak gdje moramo da ispustimo dopamin ljudima. Hormon sreće. Kako se to radi? To se radi, svi znamo onu priču, uvod, razrada i zaključak, dramski trougao. Znači, što je sad veća ta dramaturgija i sve to, na kraju taj katarzičan zaključak može da ti pusti dopamin kao, uspeo je, ili savladao sam taj problem, ili šta god da se desi. I ako imamo takav klip, koji znači ima ceo taj, da kažemo, spiralni deo gde počinje sa nekom dramom i na kraju se završava sa nekim rešenjem, tebi u stvari se pusti malo dopamina. I ti ideš na sledeći klip. Onda ide još dopamina i mi u stvari, i ti si u stvari postao adikt, odnosno navučen na samu platformu i ljudi, i to je ono, sedneš u 9 pred spavanje i shvatiš da je 4 ujutru da ti i dalje listaš društvene mreže. Mi nemamo jednostavno razvijen, da kažemo, filter, odnosno neku odbranu kako da se borimo protiv toga. Tako da ja predlažem stvarno ljudima da ugrade na telefon, da recimo isključe notifikacije, to je vrlo bitno. Jer nama notifikacije, odnosno te platforme, bukvalno rukovode našim životom. Pip, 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 nešto dođe, ajde dođem i ostavim opet pola sata. Recimo Instagram lajkove ima sačuvane, tako da tebi lajkovi ne dolaze svi i tada kada ti dolaze, nego on ima recimo 10 lajkova sačuvanih, aha, pola sata nisi na platformi, ajde ti pustimo. Hup, ti dođeš na platformu, hup, ti dođeš na platformu. Tako da, recimo, da se isključe notifikacije, to bi ja savjetovao svim. To je osnovna stvar, ja to nikada nisam. To bukvalno pustite veštačkoj inteligenciji da upravlja vašim vremenom. Jer kažem, vi odete samo da proverite nešto i odjednom ste u nekim... Pa pobegne vreme, pa to je ovaj osnovni problem. Ja kažem ljudima, čovječ, imaš jedan život, baš... Najvrednije što imamo, to je vreme. Na ovoj planeti kasnije šta će biti, bit će. I tu je fundamentalni problem. Ali to je čitava pop kultura. Mislim, ja... sam po tome čudan, ja ne gledam ni filmove, niti TV nemam, televizor apsolutno. Šta radite, čoveč? Čitam knjige. I samo čitam. Znači, meni ovaj telefon, ja na svom telefonu imam 4800 knjiga. Ja čitam knjige i gledam neke dokumentarce koji su vezane za te knjige i za taj research koji ja radim. Znači, ti svaku tehnologiju možeš da iskoristiš fantastično. I da investiraš novac kvalitetno i da radiš i da živiš izuzetno. Ja sam u penziji već 10 godina, a nisam, relativno sam mlad čovek. Zašto? Zato što sam uvek smatrao, ja nikada nisam, na primjer šta ja učim svoje sinove, nikada nemoj da radiš, da pratiš nešto gde postoji uredništvo. Ja nikada nisam slušao radio, nikada nisam čitao novine, znači gde postoji neko uredništvo, gde meni neko ne. Ja sam uvek...
to sam svoje, čudno svoje babe naučio, uvek biraj. I biraj i budi precizan. Nema biranja urednika. Urednik pakuje stvar onako kako iz njegovih ličnih ili njenih ličnih interesa. Urednik ima agendu setting koje sa neke druge strane određe. Ja kažem, mene niči agenda. Mene zanima agenda Vladimira Đukanovića. Tačka. Tako i učim svoje sinove. Neka vas zanima vaša agenda. Imate svoju agendu. Kako ćete, ako dozvoliš da ti ljudi nameću sadržaj, to je generalna problematika. Ja znam da su svi oduševljeni film. Meni čuje, kaže, mene žena... Stalno, ja ne gledam filmove, zato što mi jednostavno taj medijski format ne odgovara za mene. Znači, ja sam gledao neke filmove, onda sam čitao, na primjer, interesanti su mi bili filmovi koji su rađeni po velikim književnim delima. Da ja pogledam taj film, to je boza jedna u odnosu na ono šta je u toj knjizi. To je generalno pop kultura koja se javila u, ono, da kažem, 50-ih, 60-ih godina, u kojoj se sve simplifikuje. Zato je većina ljudi na danas ono takozvani, postoji na engleskom taj super izraz, simpletoni. Znači to ono, aha, ja ću sada da pogledam film pa ću ja da shvatim ono što je ovaj čovjek radio mjesec dana čitajući knjigu. I sada smo došli do 8 sekundi. Aha, neću ni to, neću ni film, nego ću pogledam 8 sekundi. Nećeš, Brajko, ništa naučiti. Samo ćeš ostati primitivan, glup i bit ćeš na društvenom dnu. Šta je loše u biti primitivan i glup? Jer svakako je kompjuter inteligentniji od nas. Ali moraš da se onda pomiriš da ćeš biti, jednostavno bit ćeš. Pa znaš kako, mi smo kada smo ušli u civilizacijsku igranku, ja sam inače anticivilizacijista tamo, mislim, odavno, tako da mi kada smo odlučili da iz prirode uđemo u civilizaciju i da napravimo društvo i da živimo jedan drugima na glavi i da pravimo zakone i da dajemo nekim ljudima veća prava od drugih, u tom momentu smo pristali na tu igranku. To ti je kao sedneš i kažeš, ajde igramo Monopol, je li tako? I onda trebalo bi svi da pravimo, mi pratimo ta pravila. Neko pobedi u Monopolu, neko izgubi. Mi smo ušli u ovo društvo ubeđeni da je civilizacija pravi put za čoveka i evo gde smo. Ja se uvek šalim, mene evo kažu, pa dobro, šta je alternativa? Pa alternativa je priroda. Mislim, mi smo u toj civilizaciji... Sve ove ljudske odnose izmislili, mi smo morali izmislili, mi smo dobro izmislili, mi smo zlo izmislili. Zato što smo odlučili da tako funkcionišemo. Ja kad gledam, ja nikada nisam vidio smorenog glava ili depresivnog glava. Ili nisam vidio vevericu koja je odlučila da se obesi. Tako da je to jednostavno način na koji mi želimo da živimo. I vidi, ja imam prijatelja, sad sam pričao, ja imam prijatelja koji ne živi ovaj život. Čovjek koji živi totalno i... mislim, ovde čovjek je, i on je, pored svih mojih putovanja života, globalnog života, najinteligentniji čovjek koga sam ja sreo, on nema mobilne telefone. On ima do duše fiksni telefon, ima tu poruku, sad se šalim, mislim da je 89. snimio tu poruku. Glasovno ono. I mene kada sinovi kaže, pa kako ste se vi nalazili? Pa evo, rekao, ja i dan dana ko se čujem s Vladimirom, ja ga pozovem, on se ne javi, ja mu ostavim poruku, on me pozove za dan, za nedelju. Nekad me pozove čovjek posle mjesec dana. I mi se dogovorimo za dve nedelje, nađemo se kod konja gde smo se kao klinci nalazili, odemo, pijemo pivo, ispričamo se i čovjek živi taj život. I to je moguće. Naravno, vidi, izvini, samo za većinu ljudi to je jako komplikovano. Ali složit ćete se, zamisli sad da kažemo, ok, ajde svi da živimo tako. Ali neće ljudi. Ali ja ti kažem, tu stvar je izbor. Samo je pojenta što većina ljudi neće. Većina ljudi hoće mobilni. Neko je morao da izmisli tu sekretaricu. Tako da neko je morao da kaže, ok, ja ću da budem veverica koja će da se obesi. Da bi neko u stvari živo super. Ja ne mislim baš da je tako treba fatalistički. Ja mislim da mi kao civilizacija... Ja mislim da je ovo fatalistički, nego kažem, imaš izbor i dalje. Znači ti ako hoćeš živiš, čovjek živi na selu. Gaj Boronice, njemu je dobro. Mi moramo da smo deo civilizacije. I meni je dobro u svom modernom životu isto tako. Ja mislim da mi moramo... Mi se ne raspaljamo o tome ko živi bolji život. Ne, razumemo. Ali ja nekada pogledam njegov život i kažem, vidi, ovo je fenomenalno. Sve je super. To je ko ovi ljudi koji se odluče... Nema automobila, nema ovoga. To je ko ljudi koji se odluče da nemaju decu. Da. I, znaš kao, ja mislim da to nije fair. Zato što neko će morati da plaća penziju tim ljudima. Znači, moja deca i ljudi koji su se odlučili da imaju decu će da plaćaju njemu penziju, on kao, ne, pa znaš što je, to je moj oslobodni izbor. Ja mislim da mi moramo da damo, da platimo ono kao danak civilizacije, pošto evo imamo to, ne juri na slav, možemo sedimo ovde udobno, lepo klima, neko je to mora sve da izmisli. Tako da ja mislim da, što se tiče AI-a, mi moramo da kažemo, aha, mi moramo da smo vođe ove cele parade. Naravno da će AI da nam koristi. Naravno da će političari da uzmu i da konsultuju AI.
Jel, AI će možda da im da šahmat poziciju koju mogu, koju ne vide. Potez koju nikada ne bi oni shvatili da mogu da povuku, ali uz nje, uz AI će da bude, da će ova država možda da prosperira, zato što će ti političari vući pravilne poteze. Tako da ja mislim da, zato što ja imam isto dosta prijatelja koji imam, a neću, idem sada, a, stara planina. Ja imam mnogo koji pričaju, onda niko ne uredi. Da, a evo i znamo, evo je skačeno, ja čujem ono stalno ovaj glumac od, ja kažem, idi, ali ja imam prijatelja koji živi tako 50 godina. Čovjek nema dana radnog staža, nikad tako jednostavno. Svi imamo neke od tih, Peri i ja smo imali, nažalost, sada već pokojnog Janoša, koji je ceo život od rođenja do kraja živeo van sistema i tako dalje, vrlo razuman, inteligentan. Imamo ih svi, ali to je stvar izbora i dobro je da postoji. Postoji Stara planina, postoje salaši, postoji i ta opcija, postoji i nešto između, malo mesto blizu velikog grada. Mi smo se približili kraju emisije, ja ću ispričati jedan vic. Ja ne znam, Vujo, da li sam ga od tebe čula, ali to je negde možda da, ja mislim da jesam. Da kada su testirali veštačku inteligenciju, postavili su Francuza, Engleza i Muju. I sad... I Englez postavi pitanje koliko atoma tog i tog tipa gvožđa ima u London Bridge-u za 27 sekundi ili izlazi traka sa tačnom cifrom. Francuz postavi pitanje koliko sekundi. Ukupno je bilo potrebno da se ušrafi svaki šraf u Eiffelov toranj. 20 sekundi da odgovor i posle Mujinog pitanja zabaguje, dimi se, trešti, štampa i tako dalje. I ovi pitaju, pa šta si ga pitao? Kaže, Muja, pa niko pitao sam ga, šta ima? Djezba, šta ima? Moramo da zaključimo ovu emisiju, imamo po jedan evo, minut. Ja ću budistički zaključiti. Budistički? Ako, da. Ajde se prekosti. Ako, gledaj, ako ima leka za sve ovo, nemamo razloga da brinemo. Ako nema leka za sve ovo, nemamo razloga da brinemo. Kako si to lepo. Obišam ja, to je Buda, bre. Nemoj, opet ne pripisuješ drugima pameti. Nego gledaj, naravno da, naravno, sigurno ne pada pamet da igram šah. Ako ima leka, ne brini. Ako nema leki, što se brineš? Neću, ja igram šah sa veškom inteligencijom. Tu su jači od mene. Igraću na neki drugi način. Svakako, i kažem, ne mogu da... Izgubit će mnogi ljudi posao, izgubit će loši novinar, izgubiti posao, dobri novinari neće. To je uvijek tako bilo. Kažem, samo ne igrati. I ono što je osnovno, znači, bitno je da znamo. Da znamo i duh vremena, da znamo šta se igra, da znamo šta nam preti, šta nam ne preti. I naravno, da malo poteramo i državu zbog regulative, zakonske regulative, ne globalističke, nego moramo imamo specifično svoju. Hvala ti na sugestijama, nisam znao za ove igračke, ne protiv. Jeste, to je strašan problem, to će biti strašan problem. I mnogo ti hvala što sada znaju i ovo ljudi, ovo jako bitno se zna. Dakle, može da bude igračka veštačka inteligentna, ali mora da uči mala juca na stolici, muca, mati. Nikakav problem nije. Školanje dece je vrlo važno. Svoju decu moramo da školujemo u savremenim tehnologijama. Ne treba da nam se desi kao što se sada desilo da na katedri za opštu fiziku samo jedan student aplicira. Trebamo da motivišemo svoju decu da uče savremene tehnologije i trebamo svoju decu da ulažimo, da im omogućavamo da mogu da... Ja mog sina sam stimulisao, odnosno ohrabrio da upiše isto što ja, vazduhoplovstvo, vazduhoplovnu akademiju. Nadam se da će to sve dobro da prođe. Pa čestitam. Prošlo, je li primljen? Pa nije još uvijek ima veliki broj ruske deca i sad se čeka na ovu decu koja su na nostrifikaciji. Tako da, ali to hoću da kažem. Izuzetno je važno da ne treba da mislimo da će veštačka inteligencija da zameni pamet našoj deci, nego naša deca treba da se školuju što više i što bolje u savremenim tehnologijama. Sada je gospodin Miletić načeo sledeću temu. Dakle, prilikom upisa u srednje škole, ja nisam poverovala, bilo mi je šokantno, ali sam proverila i stvarno je tako. Jedan neverovatan broj dece iz Rusije i Ukrajine i čak je jednak broj dece iz Rusije i Ukrajine je konkurisao u srednje škole u Beogradu, samo u Beogradu. Samo u Beogradu, da. Tako sam dobila informaciju, mislim da je tačna. I time potisnuo ogroman broj naše dece za upis u određene škole, među kojima je Petar Drapšin, vazduhoplovne, gde i dalje postoje, jer problem je nostrifikacije. Čak i validnost njihovih ocena iz gradova iz Rusije i Ukrajine, odakle su došli. Jer oni imaju, svako kad tako bi mi našu decu poslali, kakav je bio đak odličan, sve petice i tako dalje, ali to je tema za jednu drugu emisiju. Beskreno vam hvala na ovoj današnjoj emisiji.